Dobroveče, gledate prvu temu. Još pre godinu dana slušali smo upozorenja stručnjaka da svetu preti nova ekonomska kriza. A onda se dogodila korona i ubila svaku nadu da do recesije neće doći. Širom planete privreda je na kolenima. Mnoge zemlje posegle su za merama kako bi sprečile potpuni kolaps svojih ekonomija. Srbija ima paket vredan 5,1 milijardu evra. Naredne nedelje, kada bude spreman pravni okvir za sprovođenje ekonomskih mera, javnost će dobiti i neke konkretnije odgovore. A na neke od dilema mi ćemo pokušati da odgovorimo večeras. Moji gosti su Siniša Mali, ministar finansija, Aleksandar Vlahović, predsednik Saveza ekonomista Srbije, Slobodan Đinović, član Socijalno-ekonomskog saveta Srbije i Slavko Carić, predsednik izvršnog odbora Erste banke. Dobroveče svima i hvala vam što ste ovde. Ministre, krenut ćemo od... Mnogo pitanja je stiglo za vas. Mnogo ima ovde nedoumica, dilema. Ali ajde da krenemo od konkretnog. Koliko ovde u ovih 5,1 milijardu ima našeg novca? Koliko će biti obezbeđeno iz kredita međunarodnih finansijskih institucija i da li će biti uopšte obezbeđeno nešto? Evo, samo poređenje radi da vam kažem, 5,1 milijardu ili 608,3 milijarda dinara je negde oko polovine našeg godišnjeg budžeta, negde oko 11% našeg BDP-a. I ono što želim da građani Srbije čuju još jedan put od mene, a to je da mi možemo da izađemo sa ovako jakim i velikim obimnim paketom pomoći naše privrede, upravo zbog toga što su naše javne finansije potpuno stabilne, ekonomija nam je jaka, snažni smo, jaki smo, država ima novac i u ovom trenutku država želi da najveći teret obaveza ili najveći teret krize preuzme na sebe. I rekao sam u svom izlaganju, imat ćemo i deo novca koji ćemo finansirati sa raznih apropriacija iz budžeta i deo novca koji ćemo finansirati, samo da završim, samo da se dogovorimo jednu stvar, da se trudite da koristite što jednostavniji rečnik, da bi vas ljudi koji gledaju ovu emisiju razumeli. Dakle, nemojte da se služite vašim stručnim terminima, molim vas. Potpuno ste u pravu, ali evo da razumemo. Dakle, najveći deo tog novca biće iz budžeta Republike Srbije, biće sa domaćeg tržišta hartije od vrednosti i manji deo sa međunarodnog tržišta hartije od vrednosti. Se zna koliki deo? Zna se, najveći deo je domaće tržište. Koliko je to u procentima? Pa to mi je u procentima negde između 60 i 65%. Dobro. I ostatak? Ostatak je međunarodno finansijsko tržište i deo iz budžeta. Ono što je meni važno, samo ako mi dozvolite, pošto hoćete da pričamo narodski, ako tako mogu da se izrazim, dakle, naš budžet je potpuno stabilan. Mi smo u protekle 4 godine imali 4 godine suficita u budžetu. 2014. godine, i to mogu da kažem slobodno da svi čuju, ja sam imao relativno lak posao kao ministar finansija da pripremim ovaj paket mera, s obzirom na to da je taj teret reformi, ono što je predsednik Vučić započeo još 2014. godine, od 2014. pa do 2019. završen. Dakle, 4 godine imamo suficit u budžetu, naš javni dug je ispod 50% BDP-a, stopa nezaposlenosti nam se smanjila. Dakle, imamo novca u budžetu i onda ovakav paket mera koji po obimu mali broj zemalja u svetu ima. Možete na prste jedne ruke, mislim da smo 5 ili 6, da neko ima 11% BDP-a kao paket mera. Dakle, retka smo zemlja u svetu koja tako nešto može da izdrži. Imamo dva cilja. Prvi cilj nam je da sačuvamo sva radna mesta. Dakle, da sačuvamo onu dostignutu stopu zaposlenosti i s druge strane da pomognemo onima kojima je naša pomoć najpotrebnija i koji su najviše pogođeni ovom krizom. A to su prevashodno privatni sektor i to preduzetnici, mikro, male i srednje preduzeće. Dakle, i pričat ćemo detaljno o svemu, zato i imamo vremena. I želimo da tom masivnom pomoći pomognemo našoj privredi da u što manje problema prođe ovu krizu i da nakon toga što brže krenemo da se razvijemo. Kojim ste se vi parametrima vodili i kojim pokazateljima pa ste došli do računice od 5,1 milijarda? Gledali smo koja je to količina novca koja je neophodna da naša privreda što bezbolnije prođe kroz krizu. Dakle, vrlo prosto. I kada pogledate... Da nam posle krize ostane u stvari kakva slika? Da nam posle krize ostanu proizvodni kapaciteti netaknuti, dakle da fabrike nisu zatvorene, da ljudi nisu ostali bez posla. Dakle, to su dva osnovna parametra. Time smo se vodili i da u što kraćem vremenskom periodu, uz polako podizanje kapaciteta kroz ove kredite za likvidnost koje smo predvidjeli u našem programu, preduzeće polako dođu do onog
do onog nivoa proizvodnje koji su imali do pre samo mesec dana. Dakle, to je veoma važno. Nama je obim naših programa... Ako kriza bude trajala 3 meseca? Ako kriza bude trajala 3 meseca. Je li to računica? Da li je cela računica rađena prema projekcijama da je kriza 3 meseca? Dakle, ako kriza bude trajala 2 meseca, bit će lakše. Ako bude trajala 5 meseci, slede novi paketi. Tako je. Znači, Jovana, niko ne zna u ovom trenutku, pošto je ovo prvi put da se svet, ceo svet, nije ovo samo Srbija, ceo svet se suočava s ovom krizom. Dakle, prvi put vidimo da imate i zdravstvene probleme, dakle, u zdravstvu imate ljude koji umiru i imate ekonomske probleme. Danas je Kristalina Georgijeva, šef Međunarodnog monetarnog fonda, rekla, nikada se u istoriji nije desilo da je stala ekonomija. Dakle, ekonomija celoga sveta stoji. To je izazov za sve zemlje, pa i za Srbiju. Ono što jeste razlika Srbije u odnosu na ostale zemlje, na veliki broj drugih zemalja, to sam malo pre rekao i ponovit ću, mi ovu krizu dočekujemo jaki, stabilni, sa novcem koji imamo i država je tu da pomogne i podrži. I u odnosu na krize koje su bile u nekoj prošlosti kod nas i u odnosu na ovu krizu, u odnosu na ceo svet, jaki smo, stabilni, ja sam siguran da ćemo kroz ove mere proći ovu krizu. Naravno, sami ste rekli, ukoliko to bude duže trajalo, država je spremna da izađe i sa novim merama. A to sam rekao i u svom obraćanju. Dakle, gledamo, nadamo se da će trajati 3 meseca. Ako traje kraće, ovaj paket mera i se odnosi na 3 meseca. Ako traje duže, naravno, izaći ćemo i sa novim paketom mera. Dakle, pratimo šta se dešava, kao što radi sve zemlje u svetu. Ovde nema Jovana knjige koju možete pročitati. Dobro, to nema, nam je svima jasno nema, na razne tako teme. I onda da. Jednostavno se trudite da gledate koliko je vaša ekonomija posebna, da imate dovoljno novca i da vidite kome je ta vaša pomoć najpotrebnija. Definitivno, apsolutno, to se svi ekonomisti slažu, to je privatni sektor u svim zemljama sveta, pa i kod nas. I privatnom sektoru želimo najviše da pomognemo kroz ovaj paket mera. Dobro, ali ako ste već pomenuli gospođu Georgijevu, dakle, ona je izašla danas i rekla da je ovo mnogo gora kriza nego pre 12 godina, da će ceo svet gore proći nego u prethodnoj svetskoj ekonomskoj krizi. Dakle, vas kao ekonomistu, je li ta izjava zabrinjava? Jel kažete ovo, dakle, sada ne zavisi mnogo od nas? Pa to nije samo izjava Kristaline Georgijeve, o tome govore i mnogi drugi svetski poznati ekonomisti, između ostalog i Nouriel Roubini, koji je predvideo onu krizu iz 2008. godine, koji je, čini mi se, i najveći pesimista govoreći o krizi u kojoj se sada nalazimo. Neki ekonomisti smatraju da će kriza imati oblik latiničnog slova V, znači da nakon pada, oštrog pada, kratkoročnog, da sledi nagli uzlet i vrlo brzo se vraćamo na onu putanju u kome smo bili pre krize izazvane koronavirusom. Koliko je to brzo? To će vas mnogi pitati. Pa ja ne mislim da će to ići tom brzinom. Pre bih rekao da ćemo mi u prva 3 kvartala ove godine imati problem stagnacije i tek negde u 4. kvartalu mi možemo, odnosno u 2. i 3. kvartalu, pošto je prvi već za nama, tek u 4. mi možemo očekivati ubrzanje proizvodnje. Na kraju krajeva, kad pogledate slučaj Kine, koja je 3 meseca ispred nas, mi vidimo da se dosta teško obnavljaju ti pokidani proizvodni lanci, ali se obnavljaju. Dobra, i vi pričate, dakle, ja bih voljela samo da budemo vrlo precizni. Pričate ako kod nas traje 3 meseca ili ako kod nas i u komšiluku traje 3 meseca, pa, na nivou Evrope pričate, na nivou Srbije, jer i mi zavisimo od toga. Dakle, ako u Francuskoj nije prošlo sve... kriza je eksterna i interna. Dakle, ona je istovremeno, za razliku od prethodnih kriza koje su uglavnom bile eksterne, pa su nas onda pogodile. Mi imamo uticaj jednog kratkoročnog, kratkotrajnog, velikog šoka koji je izazvan koronavirusom. I sada, ukoliko imamo taj optimistički scenario, rekao bih, možda čak i realni, da nakon 3 meseca uz pretpostavku finansiranja ponude, odnosno oživljavanja ponude, što je na kraju krajeva glavni deo paketa mera, rekao bih, i naše vlade i svih drugih vlada koji ogromna sredstva i ogromni deo fiskalnog prostora ka tome usmeravaju, mi možemo očekivati lagano ubrzanje proizvodnje negde tamo pri kraju 3. kvartala i u 4. očekujem da ćemo se vratiti na tu putanju. Međutim, ako
kriza bude trajala, dakle govorimo o zdravstvenoj krizi, duže, drugim rečima, ako koronavirus ne bude eliminisan do jeseni, pa uđemo u novu sezonu virusa, pa virus mutira, pa ponovo i prolazimo kroz sve ove probleme, naravno da će i mere vlade i naše vlade i svih drugih vlada morati da budu prilagođene toj novonastaloj situaciji. A kakve su mere naše vlade? Pa ja mislim da se one u mnogome ne razlikuju od onoga što radi čitav razvijeni svet. Amerika je opredelila, ako se ne varam, 2000 milijardi dolara kao intervenciju, upumpavanje likvidnih sredstava da bi se sačuvala likvidnost u privrednom sistemu. Ovde se, evo, ja bih nekako u tri celine te mere posložio. Prva celina jeste očuvanje likvidnosti koja već postoji u privrednom sistemu kroz meru odlaganja plaćanja poreza i doprinosa, kroz meru finansiranja minimalaca u naredna tri meseca. Druga mera je usmerena na obnavljanje ponude ili povećanje ekonomske aktivnosti, a to je formiranje garantnog fonda koji je dobro zamišljen jer ne znači istovremeno i direktni fiskalni trošak, odnosno neće predstavljati u svoj celini, u tom ukupnom iznosu od 2 milijarde teret za budžet. Dakle, možda se potroši, možda se i ne potroši, jel to hoćete da kažem? Ne. Hoću da kažem da na taj način se postiču banke, da likvidnost usmeravaju ka privredi, zato što sada nije pitanje koja je kamatna stopa, nego da li su banke spremne da prihvate rizik. Ako država stane iza tih kreditnih linija sa pristojnim procentom garancija, koje je za bankarski sistem prihvatljiv, dakle taj procenat garancija od strane države, onda će ta likvidnost koja se istovremeno opet od strane države i kreira, mislim ovog puta na monetarne vlasti, moći da se preliju u privredni sistem. I onda će privreda imati te jeftine kredite, naravno, koje su dominantno garantovane od strane države, ali ne bezuslovno s aspekta onog koji je korisnik kredita. Dakle, nema nekog velikog kockanja. Ako pri tome poslovne banke odlučuju kome će usmeravati kreditne linije, onda izbegavamo taj takozvani moralni hazard, a država treba da definiše neke osnovne kriterijume. A to je da kredite mogu da koriste privrednici koji su i pre ove krize bili uredni platiše, vraćali svoje obaveze, plaćali poreze i doprinose, redovno isplaćivali plate i sa druge strane da ih ne bih bio toliko striktan u obavezivanju da moraju da sačuvaju sva radna mesta, jer opet postoji i ona socijalna kategorija kojom država može da raspolaže i da na taj način takođe interveniše. Dakle, ne bih baš toliko gušio preduzetništvo i privatnu inicijativu u privatnom sektoru namećući im bezbroj kriterijima koje oni objektivno možda neće biti u stanju da ispune. Ali ja se slažem da je jedna od ključnih mera koje država i ne samo naša, već i sve druge rade, to je očuvanje radnih mesta. Čuvanjem radnih mesta mi čuvamo i tražnju, jer kad oporavimo ponudu, kad preduzeća počnu da rade, onda će neko morati da kupuje te proizvode. Pošto danas postoji veliki strah, dakle u situaciji u kojoj se mi danas nalazimo, potrošači se racionalno ponašaju. Oni se odriču takozvane diskrecione potrošnje. Ne kupuju automobile, ne uplaćuju letovanja, ne plaćaju neke proizvode. Koristi se novac za preživljavanje. Tako je. Povlače se i preko mere nego što je to potrebno, ali i na ovaj način, subvencioniranjem, ako se ne varam, 900.000 radnika, ne samo da se čuvaju radna mesta, već istovremeno se postiče i tražnja, što će biti sledeća faza u toj velikoj akciji, masivnoj akciji države za sačuvanje radnih mesta. Da li ste pre mesec dana na Koponik Biznis Forumu pričali o ovome? Pomenuli smo u mom uvodnom izlaganju, pomenuo je predstavnik MMF-a kroz jednu ili dve rečenice i pričao se na panelu koji je bio posvećen hotelskom ugostiteljskom sektoru. A kako je to moguće korona, da niko nije to predvideo? Pa nije niko pričao i u Davosu. Znači, Davos je bio mesec dana pre toga. Niko to nije pomenuo. Znači, to govori o tome koliko je ekonomija neegzaktna nauka. Vi ne možete predvideti ovo rasplansavanje zaraze izazvane koronom, koronavirusom, jer to je prosto za nas bilo neočekivano. Ali samo da kažem, koliki pad
u aktivnosti može da bude dubok, svedoči između ostalog i projekcije i velikih uvaženih investicijnih bankarskih kuća Morgan Stanleya, JP Morgana. Kada je u pitanju američka privreda, oni procenjuju da će pad u prva tri meseca biti nekih 6 ili 7%, a u drugom kvartalu čak i 30%. U prvom kvartalu 25 do 30%. Dakle, to su... Zato država mora, pošto je država jedini pravi veliki igrač koji raspolože sa masivnim bilansima stanja, ajde tako da kažem, velikom imovinom, da utrči na teren i sad nije vreme se razmišlja ni u kakvom fiskalnom suficitu, sad je vreme da se troši. Da, i to sad kako ste objasnili zvuči onako stvarno jednostavno da bismo svi razumeli. Ali ima tu sad mnogo pitanja i podpitanja. Dakle, da li se na sve ove priče bankarski sektor, evo recimo konkretno vaša banka, da li kažete dobro je, država nas je spasila, jer da ne utrči država, kako se to kaže žargonski, sa novcem, teško da bi i banke preživela ovu krizu. Dakle, da li ste vi sada dobili mogućnost da na nivou država velikih i malih, potpuno nevažno, da održite vaš biznis? Dakle, da li su banke privilegovane? To je moje pitanje. Ne bih rekao da smo privilegovani ni u kakvom smislu. Ono što banke u ovom momentu rade nije to da povećamo naš biznis. Naša uloga u ovom momentu jeste da upumpamo dodatnu likvidnost u sistem. Ono što se dešava oko nas jeste, kao što je ministar malo pre rekao, jedna do sad neviđena kriza koja ima nekad svoje tri aspekta. Imamo krizu ponude, jer je manjak ponude svega u svetu, jer se manje proizvodi. Imamo krizu tražnje, jer se sve mnogo manje traži. I imamo krizu poverenja. U toj krizi poverenja banke moraju da odigraju jednu bitnu ulogu, ali to ne mogu da urade same. Mi smo zajedno sa Udruženjem banaka, sa Narodnom bankom, sa Ministarstvom finansija napravili jedan sklop mera koji je krenuo sa smanjenjem referentne kamatne stope, to je smanjenjem kamate na kredite, pre svega dinarske. Drugo, moratorijumom na sve kredite u Srbiji u narednih 90 dana, odnosno 90 dana od momenta proglašenja vanrednog stanja, što će omogućiti svim našim klijentima koji nemaju dovoljno likvidnosti, dovoljno priliva, da jednostavno dođu do keša, do likvidnosti i da mogu da funkcionišu. U tom sklopu između Narodne banke i banaka je potrebna i ta treća instanca koja se zove Ministarstvo finansija da pomogne toj krizi poverenja. Jer u jednom momentu pre 10 dana plaćanje među našim klijentima, mi smo to videli i vidimo na dnevnoj bazi, su stala. Svi su rekli, ajde ja sačekam pa da ne plaćam nikom ništa i da vidim kako ću da preživim ovu krizu. Ali to nije bila dobra reakcija i zato pozdravljam ono što smo dobili od Ministarstva finansija kroz ovaj paket od 2,1 milijarde garancijske šeme, gde se bankama omogućava preko Narodne banke dodatak likvidnosti, a preko garancijske šeme Ministarstva finansija omogućava se da prevaziđemo taj problem poverenja, to jest da smo mnogo lagodniji da dajemo novac svima onima kojima je to potrebno, jer imamo... A koji je vaš rizik? Ja jedino ne razumem suštinski vaš rizik. Dakle, ovde svi imaju rizik. Ovde imaju rizik sva preduzeća. Ovde imaju rizik zaposleni da će izgubiti radna mesta. A ovom sve kažem zato što se sada u javnosti stvorila slika da jedino banke nemaju rizik, jer banke su suštinski pokrivene sa 2 milijarde evra garancija države. Ako ste pažljivo slušali, čuli bi da nije 2 milijarde evra pokrivenost banaka. Pokrivenost banaka je cirka 600 miliona od 2 milijarde koje će banke dati privredi. Znači, naš nepokriveni deo rizika je praktično 1,4 milijarde, koje je i naša, da kažemo, obaveza da upumpamo u sistem. Tako da banke preuzimaju poprilično velik rizik, ali bih također rekao da su u ovom momentu banke u dobroj situaciji da preuzmu taj rizik iz stanovišta likvidnosti i iz stanovišta kapitalizovanosti. Ja samo da ponovim i da pojednostavim šta banka rade kod nas u sistemu. Uzimaju svoj kapital i štednju koju imaju na svojim računima i pretaču ta sredstva koje imaju i daju kredite onima kojima su ti krediti potrebni ili za investicije u proizvodnju ili za potrošnju. Razumem vas, ali ajde sad ovako. Dakle, da li država, da li ovih 5,1 milijardu spada 2 milijarde koje će banke davati ili spada 600 miliona?
Apsolutno. Ceo paket je 5,1 milijardu. Dobro, znači, paket... Molim vas, samo mi dozvolite. Državni ili paket gde i država i banke rade zajedno? Državni paket gde u jednom delu paketa i država i banke, kada kažem banke, uključujem i Narodnu banku Srbije, rade zajedno. Dakle, svima je u interesu da nam privreda nestane, svima je u interesu da sačuvamo radna mesta. I ceo paket jeste 5,1 milijarda. Ono što mi je posebno važno je što ste čuli i gospodine Vlahović i gospodina Carića, način na koji je koncipiran ceo paket. To je veoma važno. Ti sastavni delovi tog paketa se upravo uklapaju u ceo mozaik koji se zove preživljavanje od odlaganja plaćanja pojedinih poreskih obaveza, od direktnog upumpavanja novca za plate u onim preduzećima koja su najviše pogođena ovom krizom, do Fonda za razvoj i garancijske šeme preko banaka, koja treba da podstakne, daju likvidnost, ono što je gospodin Vlahović rekao, tu ponudu, dakle da kompanije što pre krenu da proizvode što više, i onda imate na kraju onu podršku građanima. Dakle, potpuno smo gledali da celokupan paket napravimo tako da pomognemo celoj privredi i građanima i onima kojima je ta pomoć najpotrebnija. Razumem vas, ali ja hoću samo da isteramo jedno na čistac. Dakle, zato što mi se čini da su banke onda potpuno nepravedno optužene, da su banke te koje uvek najbolje prođu. Zato sam upravo išla iz kontra u pitanjima sa vama. Dakle, moje pitanje je da li onda, dakle, možemo da zaključimo da država preuzima najveći rizik, ogroman rizik, ali da su i banke te koje su shvatile da neće moći bez rizika da nastave dalje poslovanje, pa su i banke suštinski u ovom paketu državnih mera pristale da svoje 1,4 milijarde evra stave na tržište. Ja samo da vam kažem, nisam čuo ko je rekao da banke nemaju rizik. Taj ko je to rekao, taj stvarno ne zna kako posluju banke, kako je posluje ceo finansijski sistem. Ali ako stavimo to po strani, da, vi ste u pravu. Dakle, najveći teret ovih mera preuzima država i želimo da zajedno sa poslovnim bankama, a da vam kažem razlog da ga svi razumete još jedan put, ono što je Slavko malo prije govorio. Dakle, država ima novac, imamo fond za razvoj kao instituciju, ali tako preko te institucije ćemo plasirati neki novac u privredu. Ali država nema kapaciteta da dođe do stotine hiljada malih preduzeća. Dakle, mi nemamo tu mrežu, da kažem, ispostava ili kancelarija ili kako već. Zato su vam neophodne banke, pošto već imaju kontakt sa klijentima, imaju uspostavljenu strukturu, po cijeloj su Srbiji. Dakle, vrlo je prosta, jednostavna logika iza toga. Da, poštovane banke, smanjujemo rizik maksimalno. Država svojom garancijom staje iza toga. Ali vi iskoristite svoje kapacitete, svoje znanje. Jer cilj je tu. Tu su vam dani su u pitanju. Dakle, hoćete da podržite privredu sa likvidnosti, to mora da bude urađeno odmah. Šta nama vredi ako imamo 2 milijarde evra, pa tek za 2 godine mi to podelimo svima. Tih 2 milijarde, kada se završi kriza ili tokom krize, pošto to već radi i tokom krize, ali tako, to mora da ode u privredu odmah. E pa to danas je jedno od pitanja. Pa nema šta. Kad će da ode u privredu? Nema šta. Mi ćemo do petka izlazimo sa celim pravnim okvirom. Odmah nakon toga krećemo implementaciju svega. Dakle, to je još... Znači, od sljedećeg ponedeljka, jel? Jel to možemo da kažemo tako? To je za desetak dana. Apsolutno. Recite tako. Dakle, mi ćemo, kada su banke spremne, one su spremne. Mi smo dogovorili sve sa bankama. Završili smo sve sa Fondom za razvoj. Ono što taj implementacioni tim vlade, imat ćemo i ponedeljak još jedan sastanak, nama samo treba da prođemo kroz procedure za još pojedine aspekte, tehničke aspekte, Jovana. To je ono čime će se najviše baviti računovođe i knjigovođe. Ko čini taj tim? Ko su ti ljudi? Ko su ti stručnjaci koji će raditi tu implementaciju? Znači, tu su Jorgovanka Tabaković, Govornik Narodne banke, tu su gospodin Nedimović, tu su ljudi iz Ministarstva privrede, gospodin Đorđević, Privredna komora Srbije, Poreska uprava, dakle svi oni, sve institucije države koje su direktno ili indirektno zadužene ili tangira implementacija tog programa. Ali ono što je važno, nismo mi definisali ove mere, pa onda krenuli da gledamo kako ćemo ih implementirati. Mi znamo kako ćemo ih implementirati. Ali ono što želim da izbegnem po svaku cenu, to je s jedne strane mogućnost zloupotrebe, a s druge strane, hoću da potpuno u detalje, dakle u tačku, što bi rekli, se zna šta i kako će se dešavati da bi ta pomoć i ta podrška bila efikasno sprovedena. Pa dobro, to zvuči sada stvarno, to kad kažete u tačku, ali tako će da može? Naravno da može. Dakle, već znamo, najveći deo mera iće automatski. Drugi deo mera iće preko poreskih prijava, dakle po sistemu koji je svima poznat. Dobro, ići ćemo taksativno po meru. To su već detalji. Dakle,
Evo, čuli ste sve. Ostavila sam vas namjerno poslednjeg u ovom prvom delu. Dakle, vi kao Unija poslodavaca kažete šta? Ovo su mere koje su dobre za poslodavce ili kažete ovo su mere koje su dobre za zaposlene ili ovo je jedino što je država sada mogla da uradi? Pa ako vam neko odloži bankarske kredite, odnosno davanja po osnovu obaveza koje imate prema poveriocima, odnosno bankama u ovom momentu, ako vam odloži poreze i doprinose na plate i ako dobijete 15 ili 30 hiljada dinara kao pomoć po zaposlenom, onda je sad, ne mogu ja da kažem da to nije pomoć koja je verovatno veća nego što je ova zemlja ikada u istoriji videla prema svom privrednom sistemu. I ono što je Siniša rekao, mislim da, da su tu važna dva aspekta tog paketa. Prvi je da on važi po vertikali za sve subjekte. To je jako važno. Dakle, da nismo išli u prvom krugu tih mera sa određenim klasterima privrede. Druga stvar koja je jako važna jeste da ne delimo privredne subjekte na državne, odnosno javna preduzeća i privatna. To je suštinski jako važno. Pa dobro, ali ne možemo da ih ne delimo. Pa, mislim, to je bila jedna od stvari koje smo mi tražili i Siniša i ja smo razgovarali o tome i na Socijalno-ekonomskom savetu. Znači, da prosto izbjegnemo neke historijske momente kada smo imali takve primere. I sad, ono što je jako važno pre svega, moram da kažem, znači, pomenuli smo ovde. Ova kriza neodoljivo liči na krizu iz 1929. po nekim aspektima, ne po ovu iz 2008. Ako pogledate berzanska poslovanja, ona identično, znači u svom padu se ponaša kao i kriza 1929. I moram da vam kažem da ako pratimo tu analogiju, tek nas čeka pad. Znači u tom smislu prvi pad od 22-3%, pričamo o berzama, je bio prvi zub, mi tek očekujemo drugi. Tako da ova V kriva nisam siguran da će baš tako brzo da se pokaže, pošto ta kriza je išla u dijametralno drugačijem smeru u odnosu na V. Ono što je takođe važno... Šta je vaša predikcija onda? Ba, hoću da kažem, znači, da smo mi imali jedan veliki problem, a to je, znači, ova kriza je koincidirala sa kineskom novom godinom. Mi smo još 5. marta na našem savetu inicirali diskusiju o uzrocima i šta će biti efekti korona krize. Šta se desilo? Desilo se to da je kineska nova godina nešto što mi u poslovanju znamo i da svi oni koji imaju taj supply chain, odnosno dobavljački lanac koji počinje u Kini, mi planiramo to i dakle naše stokove gradimo i zidamo pre početka kineske godine koja se upravo desila u vreme Davosa i svih ovih velikih dešavanja. Tako da sve svetske vlade su prilično prespavale taj moment, dok je poslovna zajednica imala dovoljno zaliha i računali smo svi da ćemo to prebroditi mnogo lakše. I koliko danas preduzeća, dakle ajde ovako u Srbiji, koliko danas, jel imate te podatke, preduzeće ima problem sa likvidnošću? Pa ne postoji firma u Srbiji u ovom momentu osim retaila, odnosno prodajnih lanaca, odnosno u okviru tih prodajnih lanaca, dakle osnovne proizvođači osnovnih potrepština zajedno sa ovim medicinskim, jel tako? Dobro, sada, koji je to procenat? Pa to je 90% privrede ima danas toliki, problem. Znači, mi u suštini imamo sada situaciju da ako nađete nivo priliva u martu na nivou 85% februarskih, ja mislim da sjajno radite. I po tom pitanju Siniša je rekao, znači, mi ćemo imati verovatno dosta zahteva i pritisaka da sad idemo u malo dirigovanije mere i da gađamo malo bolje oni koji su prvi pogođeni. U smislu ovih mera, ja moram da kažem, znači, jako je važno da mi sad te mere sprovodimo jako brzo. Znači, sad već, ukoliko smo utrošili neko vreme, ja se slažem da je to bilo potrebno da dobro ocenimo i procenimo, mi moramo da izađemo tu sa realizacijom tih mera što je brže, što je moguće. Kad? Pre. Znači, sutra, juče. Ono što je važno ovde naglasiti, vidite, znači, nama se određene mere su naše obaveze koje se odlažu. Znači, mi ćemo morati da platimo porez u nekom ritmu sledeće godine. Mi ćemo morati da isplatimo bankarske kamate koje nam se pripisuju tokom ova tri meseca, znači u periodu koji teče posle. Pa da, mi ćemo imati sigurno razgovore sa našim poslovnim bankama šta ćemo da radimo po tom pitanju. I neću sada da kažem, verovatno ćemo imati diskusiju tokom ove večeri, ali ta garantna šema za nas je mnogo važno koliko će kredita iz te garantne šeme otići u nove kredite, a koliko će banke zanoviti postojeći kredita. Malo pre smo razgovarali pre početka emisije, ja se slažem da postoji dobar razlog zašto i treba zanoviti određene kredite da bi spasli neke privredne subjekte koji su sad u nemogućnosti da dobiju iste. Ali je važno da to jasno znamo. Važno je da znamo šta su pravila igre i da s tim izađemo što pre prema privrednicima. Mi danas nemamo problem da se prilagodimo. Mi moramo da znamo sa čim možemo da računamo. I u tom smislu sad ova diskusija treba da krene. Dobro, ali u kom smislu sada mislite da će se uopšte kretati tržište? Dakle, ko će biti prvi pogođen
i ko jeste prvi pogođen ovom ekonomskom krizom i ko će prvi moći da počne iz ove krize da izlazi? Pa to je sjajno pitanje. Znači, mi smo pričali da su ovom krizom pogođene prvo one industrije koje su se oslanjale na ugostiteljstvo, hotelijerstvo i slično. Ali ja moram da vam kažem, nakon dva meseca više to neće imati veze. Znači, nakon dva meseca mi ćemo uzročno posledično imati znači, lančanu reakciju. Moja firma koja je telekomunikaciona je već imala zahteve i od banaka, i od velikih trgovinskih lanaca, i od hotela, i od raznoraznih subjekata da im odložimo fakturisanje telekomunikacionih usluga. Šta ste im znači, rekli? I banaka. Šta ste im rekli? Radili smo od slučaja do slučaja. Radili ste od slučaja do slučaja? Od one koje smo procenili da treba pomognemo i da možemo da pomognemo. Pomogli smo, za one koje smo procenili da ne možemo, nismo. Ali šta je tu problem? Problem je u tome, i o tome smo pričali. Sad je važno, ja sam apelovao više puta na raznim televizijama. Znači, ja se protivim toj tezi, ajte da ne plaćamo. Razumem da penzioneri, da ljudi koji su u karantinu, ne mogu da plaćaju sve obaveze. Ali čak i neki od njih mogu. Može neko to da uradi za njih. Važno je očuvati novčane tokove što duže. Mi moramo, dva su cilja ovog problema koji sad imamo. Prvi cilj je da izađemo što pre iz njega. Onaj ko izađe što pre iz ove krize, taj će startovati najbolje. I onda će ta kriva biti onako kao što je Aleksandar rekao, podsjećaće na ve. Ja sam rekao da neke... Ali ono što je važno... Ali ono što je važno... Ono što je važno jeste da mi sad pokušavamo da odbranimo živote. Ako hoćemo da odbranimo živote, dakle moramo da sprovedemo ove mere što je agresivnije moguće. Tako mere vlade o karantinu i o izbjegavanju, odnosno presecanju pandemije, ali tako i ove ekonomske, one su još važnije u momentu. Da li ćemo time očuvati svoje strateške kapacitete da nastavimo i da krenemo što je snažnije i jače u sljedećem privrednom zamahu? Pa da, ali u tom smislu, te mere moraju da budu praćene onda još nekim merama. Ja moram da kažem još jednu stvar. Jeste paket 5,1 milijardu. Je li tako? 5,1 čini mi se da nisam pogrešio. Ali u svemu tome, mi imamo veliki deo obaveza koje će se na privredne subjekte preraspodeliti onda kad pretpostavljamo da će oni izaći iz krize. Da li je to tako? Da li ćemo zaista mi sa prvim kvartalom sljedeće godine moći da plaćamo ono što nismo platili u ova tri mjeseca? Ja koliko čujem neke pretpostavke Evropske investicione banke, nekih evropskih, odnosno svjetskih finansijskih institucija jesu da ćemo mi tek u četvrtom kvartalu 2021. možda vidjeti ukupan globalni rast. Znači, u tom smislu trebamo da budemo pažljivi. Mi treba da preživimo sada. Pa, ko će preživeti? Tako je, ali pametno da preživimo. Da preživimo u sistemu u kome ćemo strateške potencijale zadržati. A kad to kažem, to jesu zaposleni. Kad to kažem, to jeste novčani tokovi u što većem obliku i to jeste kreditna sposobnost ove države i privrede da krenemo što pre. Ajde da krenemo onda sa redosledom. I mogu samo da se nadovežem na sekundu jedan, ono što je gospodin Đinović rekao. Dakle, neki su ekonomisti upoređivali ovu krizu, to će i gospodin Vlahović složiti sa mnom, sa krizom iz 2008. godine. A sada ste vi pomenuli veliku depresiju iz 1930. godine. Razlika je u tome što je ova kriza 2008. 9. godine bukvalno odnela ili otpisala 1% svetskog BDP-a, bruto društvenog proizvoda. Ona kriza iz 1929. je odnela 15% BDP-a. Dakle, 15 puta gora, a sada je već ekonomisti ovu krizu upoređuju sa tom. A to je najveća kriza koju je svet ikada u ekonomiji imao. Tako da, važno je da vidimo sa čime se suočavamo. Samo mi dozvolite, Jovana, jednu rečenicu, odnosno par rečenica oko jedne stvari. Danas imao sastanak u predsjedništvu sa predsjednikom Vučićem, tu je bio njegov šef kabineta, ljudi iz RFZO-a. I sada radi se, da vam kažem koliko se svijet promenio. Nabavka opreme, medicinske opreme, respiratora i tako dalje. To je, ljudi, to je pakao. To je užas. Imate vest da su Amerikanci preoteli isporuku maske za Francusku na sred aerodroma u Kini. Imate vest da su ali na Tajlandu preoteli... Pa jeste, ali da vam kažem, pa su, za Berlin su išle neke maske i to su preoteli. Ovi u Češkoj zaustavili isporuku maske za Italiju. Dakle, ljudi, svet se potpuno menja. Dakle, ovdje se pravile igre potpuno menjaju. Ne samo u ekonomiji, nego u politici. Pitanje je dan posle ove krize kako će izgledati svet, kako će izgledati svjetski poredak. A samo da vam kažem šta mi radimo ovdje u vladi. Trump je rekao pre dva dana, obezbedio sam 3 miliona maske za New York. New York ima 10 miliona stanovnika. Vučić je obezbedio 50 miliona maske za Srbiju koja je manja od New Yorka. Dakle, borimo se iz dana u dan. I ono što ste vi, Slobodane, rekli. Dakle, ne znamo ni mi kako će biti ove godine ili do kraja sljedeće godine, ali bili bi neoprezni i naivni kada ne bismo izašli sa paketom mera u ovom trenutku, da ga što pre primenimo, ko što hoćemo,
A onda ćemo da vidimo i potpuno smo otvoreni. Dakle, socijalno-ekonomski savjet, imate i sindikate, imate i predstavnike poslodavaca. Udruženje banaka, imate predstavnike banaka. Imate Privrednu komoru Srbije, imate još bezbroj udruženja sa kojima radimo i sa kojima komuniciramo. Svi zajedno hoćemo da izađemo iz ove krize i naravno slušamo, čujemo, dobro je, i to ću ponoviti više puta, dobro je što imamo jak budžet, jak zdravu ekonomiju i što država ima novca da preuzme teret sve ove krize ili najveći teret ove krize na sebe. Pre nego što samo krenemo sa ovim redosledom koraka, recite mi, dakle, kao neko ko je u ekonomiji dugi niz godina, da li će ovu krizu lakše preživeti siromašnije ekonomije, siromašnije zemlje ili velike sile? Pa uvijek je bilo da su velike sile lakše preživljavale krize u prošlosti. I bojim se da će ovog puta da se to ispostavi kao tako. Tako je. I da će troškove na kraju krajeva platiti siromašnije zemlje. Ovo o čemu govori gospodin ministar, jako je dobro da imamo, odnosno da smo eliminisali strukturne neravnoteže u budžetu. Kad pogledate koliki je udeo plata, koliki je udeo penzija u ukupnim budžetskim troškovima, to je bitno različito u odnosu na početak prethodne velike recesije 2008. godine. Premda smo tada imali značajno manji dug, pa onda mnogo veći fiskalni prostor za zaduživanje. Dobro, ali se ja sećam te 2008. To mi smo pričali i prošle nedelje u našoj emisiji. Dakle, tada su nam ekonomisti 2008. objašnjavali da je ta svetska ekonomska kriza za nas velika šansa. Ne, to nisu govorili. O tome nisu govorili ekonomisti svakako. Dobro, ekonomisti koji su činili tadašnju vlast. To je drugo. Dobro, pa dobro, pa ekonomista je ekonomista, da li bio u SNS, u DS-u, u bilo kojoj stranci. Zadatak svake vlade jeste da širi optimizam. Ovo čemu je gospodin Carić govorio, a to je pitanje poverenja. Malo su ubiljni oni u SNS. Država je tu da kaže, ja samo pitam, da. Molim? Pitam, pošto je ministar prokomentarisao da su ozbiljni ovi ekonomisti u SNS-u. Ja samo pitam, dakle, tada su bili ekonomisti. Da, u svakom slučaju, ono što nas čeka nije ni malo prijatno. I maločas kad sam govorio, i tu sam završio rečenicu, samo neki ekonomisti smatraju da će kriza imati oblik slova V. Neki smatraju da će imati oblik slova L. Znači da nam nakon pada sledi jedna dugotrajna recesija. A šta vi smatrate? A opet neki ekonomisti smatraju da će imati slovo latiničnog i, da nam sledi još dublji pad posle ovoga. Šta vi smatrate? Pa ne bih želeo da bez prethodnih analiza o tome govorim. Ja se nadam da ćemo imati slovo u. Dakle, da ćemo imati jedan period stagnacije i da ćemo posle to. Ali to ne zavisi samo od nas. Mi malo čas smo govorili o tražnji, o toj agregatnoj tražnji koja je pala. Dakle, pala je potrošnja, pala je kapitalna potrošnja i pao je izvoz. I sad gledajte, Italija i Nemačka su naša dva glavna izvozna tržišta. Glavni spoljnotrgovinski partneri. Ako se Italija ne oporavi, mi ne možemo računati na taj deo agregatne tražnje koje odatle dolazi. Mi ne možemo da računamo samo sa tražnjom koja dolazi unutra, iz naše zemlje. Dakle, u mnogome će zavisiti kojom brzinom će svet oko nas da se oporavlja. Pre svega Evropska unija, pošto smo u tom spoljno-trgovinskom toku dominantno vezani sa Evropskom unijom. Da li možemo da očekujemo, sad kad ste pomenuli Evropsku uniju, dakle, firme koje, strane kompanije koje rade ovde u Srbiji, da li će ostajati u zemljama gde su započele svoje poslove? Bez obzira na uslove koje su dobili i od države i od vlade. Dakle, da li možemo sada da očekujemo, s obzirom da je to priča koja ide po svetu, da više nema globalnog rešavanja problema, nego se svako povlači u svoje dvorište i rešava svoj problem u dvorištu. Da li možemo sada da očekujemo da će pod svim tim savetima svaka zemlja se truditi da proizvodi nešto što do tada nije, da se ne desi da iz Kine vam stiže jedan deo pa da ga čekate? Protekcionistička politika? Ne, sigurno. Ja ne verujem da će doći do masovnog odliva inostranih investitora. Svakako da će neki zatvoriti neke svoje pogone, ali to će više zavisiti od toga u kojoj industrijskoj grani se nalazi. Jer, kao što sam malo čas spomenuo, kad naiđe kriza ovakvih razmera, pada najpre diskreciona potrošnja koja pogađa turizam,
automobilsku industriju, pogađa transport, prevoz putnika. Ljudi će se manje odlučivati na te troškove. Ali svi oni koji se nalaze van ovih sektora, siguran sam da imaju i dalje komparativnih prednosti da ostanu ovde. Dakle, ministre, za koji period poslodavci neće plaćati poreze i doprinose? Dakle, pitanje je da li ta mera važi od 15. marta, kada je u stvari i uvedeno vanredno stanje? Pa tri meseca. Odgovorit ću vam na to pitanje. Samo ovo što je gospodin Vlahović rekao. Mi u budžetu za ovu godinu imamo skoro 200 miliona evra podrške za strane kompanije koje trenutno grade fabrike u našoj zemlji. Od svih kompanija smo dobili potvrdu da ostaju pri svojim planovima. Tako je. Tako da sa te strane, što ste vi rekli, apsolutno. Jer razlika između ove krize i možda te 2008. godine, što je eksterni faktor koji se zove koronavirus, doveo do toga da ekonomija stane. Ali svi očekuju, najveći ekonomisti očekuju, mi takođe posmatramo, razmišljamo da kada taj dan se završi, ta epidemija kada se završi, da ipak proizvodni kapaciteti mogu da nastave da rade, da tražnja i dalje postoji. Dakle, 3, 4, 5 meseci nije dug vremenski period. Odgovor na vaše pitanje, apsolutno da. Dakle, odnosi se, ceo paket mera se odnosi na period od 3 meseca. Dakle, s početkom od kad? Drugi kvartal ove godine, početak je od prvog dana primene vanrednog stanja, dakle od 15. marta, pa naredna 3 meseca. Ono što sam već odgovorio više puta, da kažem ponovo zbog građana koji ovo gledaju. Dakle, neko je pitao od poslodavaca, pa dobro, ali evo sada je mart, kraj marta, imamo poreze i doprinose koje treba da platimo za martovsku platu. Još pravni okvir nije sproveden. Šta da radimo? Naš odgovor je bio platite ako možete, ne morate. Ako ne možete, imate 3 meseca. U svakom slučaju, Poreska uprava će biti fleksibilna na način na koji... Što znači, ako ne možete, ne morate? Dakle, koja je to poruka koju šaljete? Onda će svako reći, nemam, ne moram ni ja. Imate 3 meseca. Jovana, rekao sam 3 meseca. Dakle, neko može da ne plati mart, april ili maj. Neko može da ne plati april, maj i juni mesec. Vrlo precizno. Dakle, onaj koji ima velike probleme... Onda možemo da kažemo da danas... da te sve vaše mere stupaju na snagu odmah. Naše mere, ja sam rekao više puta, stupaju na snagu od 15. marta ove godine. Dobro, ali kad kažem odmah, sada ide svo obračunavanje, je li tako? Pa to smo već odgovorili, ja vam tako i odgovaram. Dakle, 3 meseca je period koji ove mere pokrivaju. I malo pre sam i rekao, ukoliko bude neophodno, mi ćemo izaći i sa novim merama, pogotovo merama o kojima i gospodin Đinović rekao, koji se odnose na sektorsku podršku pojedinim privrednim granama koje mogu da budu još više pogođene nego, da kažem, uobičajeno. Dobro, kad će se to izmiriti? Dakle, da li će se izmiriti sve te mere, dakle, porezi i doprinosi u periodu, koliko smo razumeli, od 1. januara 2021. u 24 mesečne rate će se podeliti? Dakle, u ovom trenutku to je naš predlog. Odlaganje poreza i doprinosa na zarade, kao i poreza na akontaciju dobiti za 2020. godinu, pošto se i to takođe odlaže. To su inače bila dva najveća zahteva po pitanju poreske politike od najvećeg broja privrednika u Srbiji. Imaće priliku ti privrednici da te poreze plate u 24 mesečne rate, počevši od januara 2021. godine. U ovom trenutku, ako se ekonomija ne oporavi, naravno da će država biti fleksibilna opet, pa ćemo ako treba to i pomeriti. Ali neću u ovom trenutku da razgovaramo o pomeranju. Ukoliko smatramo da ćemo već u trećem kvartalu krenuti da... Tako je. Jovana, da vam kažem, znači, ako pogledate vanredno stanje, to je 15. mart. Sada smo, koji je april? Četvrti. Dakle, 20-ak dana je prošlo od početka ove krize. Odnosno, tek smo krenuli u krizu. Pitanje je kuda ćemo ići dalje. Bilo bi potpuno neodgovorno, neoprezno sa moje strane, sa strane Vlade Republike Srbije, da sada ispucamo prvo ceo arsenal oružja koje imamo. Ja nisam rekao da smo sve ispucali. A s druge strane, da kažemo, gledajte, ovo je dovoljno ili je malo, ne znamo. Ovo je u ovom trenutku sasvim dovoljno, to je sigurno, da ukoliko kriza bude trajala 3 meseca, tako je, da nam ekonomija što pre izađe iz krize. Da li to znači da kada ta 3 meseca prođu, sve se vraća u normalu? Dakle, i firme i poslodavci moraju prvi sledeći 4. mesec da rade kao što su radili u januaru. Tako je. Evo, pogledajte sada ceo set mera još jedan put, onako da ga pojednostavimo. Ali kako? Ne morate, odgađamo plaćanje poreza i doprinosa u naredne
naredna tri meseca. Dakle, nemate taj teret. Narodna banka rekla nemate teret plaćanja kredita i finansijskog lizinga. Dakle, ne plaćate ništa ako imate neke kredite i tako dalje. Ako nemate novac za plate, država će dati i plate. Daćemo tri minimalne zarade za tri meseca. Dakle, ako je preduzeće u problemu, eventualno ima neke komunalije da plati, ako i ne radi, plaća eventualno neki deo struje i tako dalje. Dakle, sve ste, ceo ste teret sa preduzeće u ovom trenutku skinuli po pitanju obaveza koje bi trebalo inače da plati. Imate 2,2 milijarde garantne šeme, fond za razvoj, likvidnosti koje hoćete da upumpate paralelno sa ovom krizom u ta preduzeća da obnove obrtna sredstva. Pazite, to su krediti sa 9 do 12 meseci grace perioda. Dakle, godinu dana... Dobro, pa u stvari vi iz tog novca razmišljate da će se firme oporaviti i nastaviti i normalno koliko toliko taj četvrti mesec zarade. I paralelno sa oporavkom privrede. Dakle, kada se i Italija i Nemačka oporave od svega ovoga polako, ali sigurno privreda krene da radi dalje. I to vam je upravo ceo paket mera. Dakle, gledali smo sveobuhvatno da ga napravimo tako da preduzeća koja imaju probleme, dakle, nesumljivo je da postoje preduzeća koji imaju i velike, neke imaju i manje probleme, da ne plaćaju, eto, skoro ništa. Dobro, kada se kaže 90%... Ja mislim da je to fair i dovoljna podrška države. Kada se kaže 90% zahteva privrede je obuhvaćeno ovim merama, šta to nije obuhvaćeno u tih 10%? Pa skoro sve je obuhvaćeno. Šta su vam tražili, a vi niste mogli da izađete u susret? Ono što je još jedan, da kažem, deo mera ostao, to su mere koje zavise prevashodno... su preduzeća ta najmanja gledala kako da se smanje cene zakupa, cene firmarina, dakle onih taksi koji su predmet lokalnih samouprava. Ali ima još jedna stvar koja je jako važna mera bila i koju mislim da treba da objasnimo zbog upravo velikog zahteva po tom pitanju. To je bilo pitanje odlaganja plaćanja PDV-a dok se ne izvrši uplata, a ne znači na osnovu fakturisanih usluga. To nije prihvaćeno. I to nije prihvaćeno i debatovali smo o tome. Ja se nadam da je to jedna od mera koja je ostala u arsenalu, ovo što ministar kaže, koje mogu eventualno se iskoriste kasnije. Ali to jeste jedna od važnih mera koja trenutno nije ušla u ovaj paket, a koja opterećuje mnoge firme. Dobro, ali dakle... To je baš za debatu. Dobro. To je baš za debatu. To je pitanje poverenja. Ako vi podižete nivo nelikvidnosti u privredi, ukoliko između dužnika i poverioca nema plaćanja obaveza, onda je logično da, ali ako bi se prihvatio ovaj predlog, to moram sa druge strane da kažem, onda bi to potpuno promenio filozofiju PDV-a. Imate dva razloga. I to je vrlo opasno za budžet. U kom smislu? Ajde, objasnite vas, razume. Evo, reći vam dva razloga. Dakle, jedan razlog je više opšti, drugi je malo konkretniji. Dakle, sve mere koje su koncipirane u ovom ekonomskom programu su takozvane privremene mere. Mere koje ne bi trebalo da trajno tangiraju vaš poreski sistem i ceo sistem na osnovu kojeg počiva i vaša ekonomija. Zato što je očekivanje da će kriza proći, ali nakon toga ekonomija treba da funkcioniše. Na kraju krajeva mi nastavljamo i sa izgradnjom autoputeva i svih onih infrastrukturnih projekata Srbija 2025 i tako dalje, o kojima smo i pričali. Dakle, to nestaje. Dakle, iz nečega mora i to da se finansira. Druga stvar oko PDV-a. Osim što je naš ceo sistem drugačije koncipiran, dakle to zahteva promenu celokupnog načina finansiranja, PDV je indirektan porez. Dakle, vi plaćate PDV ukoliko postoji promet. Dakle, ukoliko postoji promet između mene i vas, imate neki promet roba i tako dalje, vi na to plaćate PDV. Ukoliko ga nema, vi ne plaćate PDV. Dakle, nije to direktan porez koji mora da platite svakog prvog u mesecu za prethodni mesec, nego indirektan porez koji de facto plaćate ukoliko postoji promet. Imamo slučaj koji je tu sad više nego očigledan. Pričamo o prometu dobara i usluga. Znači, usluge prema 1.900.000 penzionera su izvršene. Većina tih ljudi trenutno neće platiti svoje komunalne usluge. Znači, komunalne usluge podrazumevaju telefoniju, čak i sisteme prenosne preko kojih nas sad gledalci gledaju. Dobro, znači, dakle tu ste direktno i oštećeni i ljuti. Ako je, znači evo pričam na primjer o Telekomu. Đinović direktno. Evo, dobro. Da pričamo o Telekomu, ne Đinović. Znači, mada voleo bi da u okviru toga pristupimo tome, znači... Šalim se ja. Da pristupimo tome, znači, sa dužnom pažnjom, zato što to predstavlja određeni problem industriji servisa koji u momentu neće biti naplaćene. Ja kažem, jedna od strateških stvari koja je jako važna, a to su naši energetski potencijali, to je zaposlenost, to je dakle mogućnost da startujemo sa privredom onog dana kada kažemo gotova je pandemija, sada izlazimo na ulice. Ono što je suštinski problem jeste da li ćemo mi tog prvog dana kada pritisnemo taster zaista izaći
iz svojih kuća, domova i otići na posao. Upravo o tome pričam. Znači, Kina je pokazala da se to baš tako neće dešavati. I ja opet razumem. Znači, ministar je u potpunosti u pravu. Treba biti pragmatičan po tom pitanju i treba pre svega čuvati ono što su trajne mere kojima će se očuvati država. Da budem jasan. Poslodavci vrlo dobro razumeju da država nema cenu i da država mora da se očuva. U ovom momentu krize to je naš najvažniji partner koji mi imamo. Ali, šta vam je ali, pošto nagoveštava mi neko ali? Pa evo, veliko ali je to. Moramo da imamo koordinaciju koja će biti na tom nivou da ne uskačemo jedni drugima u teren koji nas čini jako, jako ranjivim, a da to nismo pre toga promislili. Imali smo tih prvih 15 dana kada smo realno... Dobro, ali na šta konkretno mislite? Ajde. Evo, naveo sam... Konkretno na vaš biznis. Ne, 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 Da. Ali mi realno znači... Da li će vama biti potreban, u stvari, kad budemo izašli iz ove, aj sad, pošto smo se uhvatili vas, dakle, da li će vam biti potreban kredit? Da li ćete vi pokucati na vrata Slavka Carića? Pa moja industrija je visoko kapitalna industrija, znači mi smo kapitalno intenzivni. Znači mi ukoliko ne uzimamo ogroman procenat naše EBITDA i obnavljamo investicije naše infrastrukture, biznis neće funkcionisati. Dakle, da, mi ćemo stalno ići i kucati na vrata naših banaka da nas podrže u našem daljem širenju. Koliko će nam trebati tih kredita? Apsolutno. Jeste. Pa koja velika kompanija? Pa ne znam. Apsolutno jesmo. I ono što je važno, a to je, ove mere jesu, i to treba da kažem, ove mere izlaze u susret onima koji su opterećeni kreditno i dozvoljava im da ovo ne bude ona kap u čaši koja će ih provaliti. I to je nešto što treba prepoznati i treba priznati da je tako. A kako važno je, samo još jednu stvar, važno je isto tako da iz ovog, ponavljam, garantnog fonda, znači deo tih sredstava dobar, pametno opredelimo. Ja imam puno poverenja u naše komercijalne banke. Ja makar nisam imao loše iskustva do sada. Da ćemo to uraditi tako da te garancije državne, opet ponavljam, obezbedimo za nove kredite, a ne za obezbeđenje nekih koji će biti eventualno pod pitanjem. Ali neki koji su do krize uspešno poslovali će neminovno morati da refinansiraju svoje kredite upravo kao posledica krize. I ne možemo ih posmatrati da se radi o neuspešnim preduzećima. Prosto neko ko stoji nikako, tri mesece. Nikako. Mere Narodne banke nikako, koje su već tako na nas. I Narodna banka je to već uradila i oni su time zaštićeni. Već i sporazum koji je potpisan. Ne, Slavko, ne govorimo o odlivima koji idu ka bankama. U tome su neki zaustavili proizvodnju. Prosto tri meseca nemaju nikakav problem. Nemoju nikakav priliv. Mera jeste koji... Ne, hoću da kažem da nije sporazum između banaka i Narodne banke i Ministarstva financija, tripartitni, ne određuje se samo prema moratorijumu, već Narodna banka kaže bankama, ako vidite da vaš klijent ima problema u redovnom servisiranju svojih obaveza koje nisu pokrivene moratorijumom, možete da mu izađete u susret, a ne morate dodatno da se rezervišete kao što bi morali to da radite u prethodnom periodu. Koje bilanse ćete vi posmatrati kada budete davali? Ali evo, pošto smo pričali malo pre o bankama, samo da vam kažem par nekih stvari. Prva stvar je 90% svih naših klijenata su se opredelili da će da priđu moratorijumu, to jest da jednostavno ne servisiraju svoje kredite. 10% naših klijenata je rekao mi imamo dovoljno likvidnosti i ne želimo da uđemo u moratorijum. Tako da vam to otprilike malo pokazuje koliko je građana i preduzeća u Srbiji u stvari u problemima. Znači, 90%... A kako ide to funkcioniše, pošto to građani recimo ne znaju? Banke je trebalo da ponude, ili tako? Banke su ponudite svojim klijentima mogućnost. Do 31.3. na našim internet stranicama da kogod ne želi da plaća svoje obaveze, rekli smo, bankarske kredite i finansijski leasing, ima mogućnost to da uradi. A šta ako se nisu izjasnili? Oni koji se nisu izjasnili podrazumeva se da su prihvatili ponudu za moratorijum. Dobro. Znači, jedino oni koji su eksplicitno rekli ja želim da nastavim da plaćam, nisu obuhvaćeni tom merom i ponavljam, takvih je, ajde da kažemo, samo 10%. Znači, 10% građana i privrednih društva u Srbiji su rekli mi možemo da nastavimo da plaćamo. Dobro, i završi se, Slavko, ova tri meseca sada, vrati se sve u normalu. Kada će svi platiti ova tri meseca koja nisu plaćati? Jako puno će to zavisiti od dve stvari koje smo sada ovde debatirali.
prve koliko će dugo trajati kriza. Znači, dobro, evo da uzmemo da traje 3 meseca. Ako kažemo će za 3 meseca biti gotovo sve i da se 3. meseca uključi dugme i svi krenemo da se vraćamo na kraju 3. meseca, svi se vraćamo u normalu, a sve obaveze će biti, kreditne obaveze će biti razvučene ili, kako kažemo narodski, raspeglane na ostatak trajanja kredita. Znači, ako ste uzeli kredit za stan na 10 godina i plaćali ste do sad godinu dana i ostali me 9, tih 3 meseca će na tih 9 godina biti raspeglano i u tih 9 godina ćete plaćati ova 3 meseca koliko niste plaćali. Što je, ajde kažemo, pretpostavljamo relativno komfortno. Uzeli smo neki prosečan kredit stambeni u Srbiji kao neki lakmus. Rata bi skočila za 3,5-4 evra za taj neki prosječan kredit. Znači, to nije neka, da kažem, nije neko povećanje koje možemo da se dogovorimo, neko ne može da izdrži. Naravno, svako povećanje je... Dobro, ali da li ćete biti fleksibilni da pravite dogovore? Naravno. Da kažete, ako je nekom ostalo još godinu dana... Taj drugi deo dogovora između banaka i Narodne banke i Ministarstva finansija kaže da možemo, nama Narodna banka koja nam to do sad nije dozvoljavala, nam sad dozvoljava da budemo fleksibilni u dogovoru sa svakim klijentom koji kasni i kojim je potreban reprogram. A kakav je taj dogovor? Mislim, kako izgleda dogovor sa bankama? Ja to nikad nisam videla, iskreno. Da vam kažem, dobro, ali kako će to izgledati u praksi? Kako će to izgledati? Kako ćete se vi dogovarati? To će izgledati tako ako vi dođete kod mene, na primjer, da ste korisnik stambenog kredita kod nas u Erste banci i kažete, vidite, meni su dramatično pali prihodi, meni ne odgovara da to raspegamo na 9 godina, meni treba ili dodatnih godinu dana grace perioda, ili treba da produžimo taj rok koji je dodatnih 9 godina na 15, mi ćemo da sednemo s vama i izračunamo koliko su vam prihodi, koliko su vam rashodi, vidimo da li ste stvarno... I doći ćemo u problem. Ne, zašto bi... Pa dobro, ali znate da nije lako danas dobiti kredit. Hoću da vam kažem jednu stvar. Prethodna kriza 2008. koju smo sad više puta spominjali je došla iz bankarsko-finansijskog sektora. I od 2009-10. pa do danas 2020. centralne banke i države su se maksimalno potrudile da omoguće ili, ajde da kažem, da negde stave banke u ćošak da se spreme za neku narednu krizu. I mi smo se u ovih 10 godina stvarno spremili. Naša kapitalna adekvatnost, znači količina kapitala kolike banke imaju u odnosu na ukupnu bilansnu sumu, naša likvidnost ne može se porediti sa onim šta je bilo 2008. godine. Banke u ovu krizu, što se tih parametara tiče, ulaze mnogo spremnije. I zato smo mi u mogućnosti, ako nam to regulator tako kaže, a rekao nam je, da olabavimo naše uslove kreditiranja, mi smo u mogućnosti to da uradimo. Samo pre nego što pustim... Naravno, u nekim razumnim okvirima. Pre nego što pustim reklame, samo me interesuje. Dakle, stiglo nam je mnogo pitanja i nejasnoća, a onda nekako mi se čini da posle ovog uvodnog dela ćemo ići malo konkretnije, taksativno, da pobrojimo sve probleme. Ali ono što je važno jeste taj dozvoljeni minus koji jeste jedna vrsta kredita. Dakle, i taj dozvoljeni minus ima najvišu kamatu. Kažu da je, a vi me ispravite, prosečna kamata negde oko 28,5% godišnje, a na nedozvoljeni ide i do 40. E sad, postoji li mogućnost da se klijentima ove kamate umanje, da se tu napravi neka vrsta moratorijuma? Dakle, imaćemo mnogo ljudi koji će, bez obzira na sve mere, bez obzira na to što radi država, izgubiti posao. Sigurno da postoji mogućnost. Je li imate preporuku neku? Ili je to ostavljeno na vama? Moja preporuka je nemojte ići u nedozvoljeni minus nikako. Ne, mislim... I zato je toliko visoka kamatna stopa. Mislim, da li imate preporuku od Narodne banke mere, Srbije? To su ove, kao ove mere o šetnja između 23.01 koje su tu da bi vas demotivisale da idete u šetnju u to vreme. Tako je i nedozvoljeni kamata, nedozvoljeni minus toliko velika. Što se tiče dozvoljenog minusa, ona je vezana za to koliko ljudi ne plaća i kolika je referentna kamatna stopa u Srbiji. Kako referentna kamatna stopa, a već ide na dole, tako će se i kamata na dozvoljeni minus smanjivati. Dakle, ne koristite dozvoljeni minus? Imate veliku lepezu drugih mogućnosti osim dozvoljenog minusa, pa je moja preporuka da to koristite. Pričamo o ekonomiji. I dakle, do sada smo pričali o tome kako će i država i firme, kompanije opstati u doba ove ekonomske krize. A da vidimo kako će opstati svako
od nas pojedinačno i koliko ove mere pojedinačno za svakoga od nas imaju značaja. Ministre, dakle, ako čitamo svakog dana koliko je miliona, prvo koje su procene da će milioni ljudi ostati bez posla u svetu. Imamo podatak da je 6,6 miliona Amerikanaca već do sada ostalo bez posla. Ko zna koliko će ih ostati? U Nemačkoj je podeljeno više od 2 miliona otkaza. Imate li vi informacije koliko je otkaza do sada podeljeno u Srbiji? Cifre koje ste rekli su apsolutno tačne. Pogledajte samo u Hrvatskoj. 150 hiljada ljudi ostalo bez posla. Hrvatska je manja od Srbije. Ono što u ovom trenutku imamo kao precizan podatak, dakle, novi broj ljudi koji se prijavili u službu za zapošljavanje je 2930. Nakon gostovanja predsjednika Vučića upravo kod vas u emisiji, hiljade ljudi se vratilo na posao kod poslodavaca koji su ih inače otpustili pre toga, upravo verujući ove mere koje smo doneli, jer smo tim merama pogodili suštinu problema. Dakle, poslodavci otpuštaju zaposlene, ukoliko smatraju da nemaju posla i da nemaju novac da im isplate zarade. Zato je ova naša, ta druga mera o kojoj smo pričali, veoma važna. Da da sigurnost poslodavcima, da država će sa tri minimalne zarade, to je dakle 750 evra, negde malo iznad 90.000 dinara, po zaposlenom, platiti za ova tri meseca i tako sprečiti mogućnost ili potrebu za otpuštenjem zaposlenih. A inače, potpuno ste u pravu. Dakle, u celom svetu raste broj nezaposlenih eksponencijalnom brzinom. U Austriji, čitao sam, 14, došli su na najgoru situaciju nakon Drugog svjetskog rata. 12% je stopa nezaposlenosti. U Španiji 900.000 ljudi je ostalo bez posla. U Velikoj Britaniji milion ljudi se prijavio na biro. Dobro, ali šta je to razlika? Koja je to ključna razlika između naših i njihovih mera, s obzirom da i oni imaju mere? Imamo danas mere na nivou Evropske unije. Svi su pričali da jedino Evropska unija nije donala nikakve mere, a onda smo danas imali paket koji je najveći od kako postoji Evropa, ta kao zajednička porodica. Neka su i zakasnele, ali neka postoje, mnogi kažu. Dakle, šta je to što ste vi ključno uradili različito u odnosu na, recimo, Austriju, pa onda Austrija otpušta radnike, a u Srbiji nemate taj problem? Malo pre sam to rekao. Dakle, u ovom trenutku poslodavac nema potrebe da plaća kredite ili finansijski rizik ukoliko ima neke kredite u poslovanju. Verovatno ima. Nema potrebe da plaća poreze i doprinose i nema potrebe poreze i doprinose na zarade i nema potrebe da plaća akontaciju na porez na dobit za 2020. godinu. Dakle, nema troškove i još plus, ukoliko i nema novac za plate, mi kao država kažemo, evo, mi ćemo vam dati za plate. Ako nije otpustio više od 10% zaposlenih. Ako nije otpustio više od 10% zaposlenih. Kako ćete to utvrditi? To je veoma prosto, to kroz poresku prijavu. Dakle, imate poređenje baze podataka poreske uprave i takozvane CROSO, to je centralni registar obaveznog osiguranja, tako da u svakom trenutku možete da vidite da li je neko prijavljen ili nije prijavljen, to je vrlo prosto se radi. Dobro, i to možete da uradite od momenta kada želite da počnete isplatu, to vidite. Apsolutno. To u sistemu postoji. Tih, da kažem, pravnog okvira koji ćemo usvojiti do petka naredne nedelje. Ali meni je važno da razumete da smo razmišljali i mnogo vremena proveli razmišljajući na koji način da koncipiramo naše mere i vidite da smo pogodili samu suštinu stvari. Dakle, iz onoga što vam ja govorim, način na koji smo targetirali te mere dovodi do situacije da se nekoliko hiljada, to je podatak iz Privredne komore Srbije, ljudi vratili samo posljednjih 7 dana. Čekajte, kako? Nije se vratilo nekoliko hiljada. Ako imate, rekli ste, 2 i nešto hiljade. Sad u ovom trenutku imate 2930. Pa koliko se ljudi vratilo na posao? Koliko je nekoliko hiljada? To je podatak, nemam. To je sigurno nekoliko hiljada, ono što mi je Privredna komora dala kao podatak. Samo da kažem, to govori o tome da smo pogodili suštinu problema. Jer naš cilj, Jovana, jeste bio da sačuvamo radna mesta. Dakle, veliki broj zemalja ima razne ciljeve. Ne znam, ali razlika da li je 1000 ili je 9000. Zato sam vas pitala šta je nekoliko hiljada. Da vam kažem, nije ni približno stotinama hiljada i milionima u drugim zemljama i to je veoma važno. Dobro, mnogi se pitaju, dakle, upravo oko te isplate tog minimalca. Dakle, da li je to dodatak? Predsednik, kada je gostovao ovde, je rekao da on želi da podstakne svakog privrednika da ovaj minimalac koji država daje, da to bude taj dodatak praktično na punu zaradu, da poslodavci ne smanjuju zarade svojim zaposlenima. Dakle, ako je 60.000 plata, polovinu će platiti država, polovinu očekujete da da poslodavac ili nema tu obavezu? Tako je. Mi u ovom trenutku vi ne možete da definišete visinu
plate u privatnom sektoru. Dakle, ne postoji način da vi naterate privatnika da plati platu koju on želi da plati. Ali zato država kaže minimalnu platu koju možeš da isplatiš tvojim zaposlenima je minimalna plata koju država garantuje, to je taj minimalac 3 puta po 250 €. Da li će neke firme koje nisu smanjivale plate dobiti neki podsticaj države? Evo, recimo, na prvoj nemate smanjenje plata. Da li će poslodavac naš dobiti neke beneficije od države zato što nikome nije smanjio plate i nikog nije otpustio? Za preduzetnike, mikro, male i srednje preduzeće, ako nikoga otpustili niste, vi ste deo programa. To znači da ako isplaćujete vaše plate redovno, malo pre ste pomenuli to kada je predsjednik Vučić bio ovde kod vas, odgovor je da, ovo što država radi je dodatak na platu koju radnik već dobija. Ministre, i to je veoma razumem važno. Vas, ali hoću da vam kažem. Dakle, proći će isto i poslodavac koji je, recimo, vlasnik televizije Prva, koji isplaćuje pune plate zaposlenima, tako je bar rekao da će raditi i u narednom periodu, i evo sad je ovu platu isplatio punu, i neko ko je sada čeka da mu država da pomoć i nije nikoga otpustio i koji je sad sve svoje zaposlene sveo na minimalac. Je li tako? Pitanje je da li je sveo na minimalac, ali gledajte ko ima probleme u poslovanju, a ko nema. Ne, ne, pitam vas da li će isto proći. Samo da vam kažem, svakome je cilj da nakon... Pa, ali svakome je cilj da nakon ove krize da mu radnici ostanu, da mu zaposleni ostanu. Borba i za zaposlene u Srbiji, ili tako? Zašto bi neko smanjivo? Samo mi dozvolite da završim. Samo hoću da vam kažem. Dakle, evo sada vas sluša, recimo, vlasnik ove televizije. On kaže, pa dobro, isto će mi biti. Dao im minimalac ili im dao plate koje... Pa niste u pravu. Neće mu biti isto ako je u konkurentnoj delatnosti kao što je kod vas i ako kada smanji na minimalac, svi ljudi odu u neku drugu televiziju i onda njega niko ne gleda. Dakle, niste u pravu. Ako gledate mikro, mala i srednja preduzeća, oni koji su najviše pogođeni, dakle, govorimo o targetiranju onih koji su najviše pogođeni, oni koji redovno govorimo o obućarima, krojačima, mikropreduzećima, frizerima, kozmetičarima, njima je radnja zatvorena. Pa znate koliko njima znači to da država kaže isplatit ćemo 3 minimalne zarade tebi. A šta je, recimo, paušalaca koji imaju samo sebe kao zaposlenje? Pa tu su i paušalci. Dakle, preduzetnici, imate dve vrste preduzetnika. Sebe kao vlasnika. Dakle, jel oni dobijaju minimalnu zaradu? Oni dobiju. Imate tu, dakle, preduzetnici, imate dve, da kažem, vrste. Jedni su paušalci, oni tipični paušalci, drugi su oni koji ostvaruju stvaran prihod. Dakle, obe kategorije su u tome. Da li se minimalac oporezuje? Ne. Minimalac se ne oporezuje. Ovo što država daje kao minimalac, nemate potrebu da plaćate poreze i doprinose na to. Dakle, to je ekstra pomoć naše zemlje. Dakle, želimo da pomognemo radnicima, zaposlenima, poslodavcima takođe, da prebrode ovu krizu, da očuvamo svako radno mesto. Razume. E sad, samo mi objasnite, dakle, kako će tu radnik ostati neoštećen? Dakle, znate da postoji ta jedna mala ucena poslodavaca u odnosu na radnika. Na koji račun se isplaćuje ta pomoć države? Da li to plaćate na račun firme? Da li firma treba da otvori poseban račun? Da li isplaćujete svakom radniku ponaosob? Ne znam koja to ucena postoji, ali dobro, ova pomoć ide radnici. Ne znam. Dakle, zato sam rekao u prvom delu emisije, neću nikakvu zloupotrebu da dozvolim u primjeni ovog sistema. A to znači da ćemo imati u trezoru namenski račun za svako preduzeće, preko tog namenskog računa idu plate zaposlenima, tako da su oni potpuno zaštićeni i sprovodimo meru koju želimo da sprovedemo. Dakle, bićete sigurni gde je novac otišao. Poslodavcima pomažemo tako što odlažemo plaćanje poreza i doprinosa. Imate kredite za likvidnost, krenite ljudi da radite, imate grace period godinu dana, vratite se ponovo u biznis što pre. Vaše zaposlene, građane Srbije, one koji žive i rade ovde, koji zarađuju hleb, želimo da sačuvamo i vama želimo da pomognemo da ih ne izgubite. Time što ćemo minimalnu zaradu u naredna 3 meseca platiti mi kao država. Šta znači jedna od mera? Pa nisam bila dovoljno jasna. Da, pa dobro, evo zato vas i pitam sve. Dakle, šta ta znači ta mera, kada se čitaju one mere, kaže polovina minimalca onima koji su dobili otkaz u velikim firmama. Dakle, ajde ovako. Niste pročitali, nema otkaza u velikim firmama. Dakle, pa piše. Imate, pa ne znam gde piše. Dakle, sigurno ne piše u programu koji smo mi definisali. Dakle, imate velika preduzeća. Mislim da sam ja čitala neke druge programe. Pa gledajte, imate velika, piše prekid o radu. Pregled mera. Rešenje o prekidu o radu. To piše, a ne otkaz. Slušajte me pažljivo, pa ćete vidjeti koja je velika razlika. Dakle, velika preduzeća,
ukoliko su u problemu, dakle imate veliki broj velikih preduzeća u Srbiji ili manji broj velikih preduzeća koji imaju probleme u nabavci sirovina. Kaže ovako, direktna pomoć privatnom sektoru. Direktna pomoć velikim preduzećima u privatnom sektoru, uplata pomoći u visini 50% neto minimalne zarade za vreme trajanja vanrednog stanja za zaposlene kojima je rešenjem utvrđen prestanak rada. Rešenje o prestanku rada, ne otkazu. Dakle, ajde, pa hoću da definišete, pa to je pitanje. Šta je razlika između prestanka rada i otkaza? Ne mogu da dođem do reči od vas. Dakle, imate preduzeće koje ima problem u nabavci sirovina, recimo iz Kine, ili u plasiranju svojih proizvoda i stala mu je proizvodnja. Dakle, nema proizvodnju, zatvorio je fabriku. On upućuje svoje zaposlene kući. Ljudi sede kući, nema posla i dobiju rešenje o prekidu rada. U tom slučaju poslodavac ima obavezu da isplaćuje i da isplati 12 prosečnih, odnosno prosek 12 prethodnih zarada, 60% toga na račun tog radnika. Dakle, ako je prosečna zarada recimo 60.000, on ima obavezu da mu isplati 36.000 dinara. A što to ne piše ovde? Ovde piše 50%. Ne, niste me opet razumeli. Ajde, dakle, poslodavac, ajde, ako... vrlo precizno govorim. Znači, možda je stvarno do mene, ne znam. Poslodavac, ajde. Poslodavac ima obavezu da isplati svom zaposlenom prosek od 12 mesečnih zarada iz proteklog perioda kada mu donese rešenje o prekidu rada. On sedi kući i ako je prosečna zarada neka bude 60.000, on dobije 36.000 dinara i sedi kući. Takvom zaposlenom i takvim preduzećima mi želimo da pomognemo sa još 15.000 dinara kako bi lakše prošao kroz ovu krizu. Dakle, on nije otpušten. Znači, privremeno proizvodnja je stala, dobije rešenje da sedi kod kuće. Razumemo, što 15.000? Molim? Što 15.000? Pa zato što već poslodavac ima obavezu da plati 60% prosečne zarade njegove iz proteklog perioda. Ovaj krojač i obućar u prvoj meri nema ništa. I on dobije 35.000. A ovaj koji dobije 60, dobije 50% minimalne zarade na to kao dodatak. Dakle, veoma ukomponovano i sveobuhvatno da obuhvatite sve one kojima je pomoć najpotrebnija, dakle uvek polazimo od cilja i koji su najviše i oštećeni u ovom... Dakle, moratorijum, ajmo dalje ove mere. Dakle, moratorijum na isplatu dividendi do kraja godine. Šta to znači? Pa to je mera koja se odnosi na nova preduzeća koja će biti deo, da kažem, ili će koristiti podršku iz ovog paketa mera. Ako preduzeće uzme likvidnost, ako preduzeće uzme kredit za likvidnost, vlasnik neki podigne te pare i pobegne, zaposleni ostavimo bez posla i ne znam, ne može niko da vrati te kredite. Upravo to merom sprečavate zloupotrebu. Dakle, veoma precizno smo se tu odredili. Malo pre sam rekao, veoma meni važno da... Kako? Nije samo zloupotreba. Pa dobro, zloupotreba, ali na kraju krajeva to je način na koji mi ne želimo da vi plasirate sredstva. Dakle, ono što nije naš cilj je da se sredstva dođu na račun firme i da vlasnik pokupi dividendu. Naš cilj je da ta sredstva se iskoriste za likvidnost, za obrtna sredstva i to je mera više tehničkog karaktera. A ko će onda moći da diže dividendu? Pa niko. Može? Pa to je krkarska mera. Pa niko, ova mera u suštini. Nije tačno niko. Ako si korisnik mera, onda ne možeš. Ako nisi korisnik mera, onda možeš da isplaćuješ sebi. E pa to je pitanje. Dobro, Slavko, ajmo realno sad. Ja volim ovaj rečnik koji je, mislim, kako da kažem, strogo bankarski. Odluči se, hoćeš da isplaćuješ dividendu, onda nemoj da ideš u mere. Mnogo firmi trenutno u Srbiji, konkretno, evo kad već hvalimo vlasnika Prve televizije, moja firma isplatila ne plate na vreme, nego je povećala plate ljudima koji rade na terenu. I mnoge firme to rade. I ne zato, kao što je rekao ministar, ne zato što vide drugi razlog, osim što su oportuni, zato što vide ljude kao resursa, ne kao trošak. Znači, to je jako važno da se sačuva. I u tom smislu mi razmišljamo tako. Znači, tu nema potrebe da ulazimo u tu debatu. Pitanje je, Jovana, pogrešno koje ste postavili. Ajde, ispravite me, sad i vi. Nije ovo vreme kada mi treba da gledamo kako će neko da preživi. Ovdje treba da gledamo kako će mu svi da preživi. Znači, ovo je sistem spojenih sudova. Znači, mi sada ne možemo više da gledamo kako će pojedinačni radnik da preživi. Mi moramo svi da preživimo. Mi imamo tri kriterijuma koje moramo da ispunimo. Prvi je da imamo plan. Sad imamo deo plana koji se zove ekonomske mere. Imamo plan kojim sprečavamo širenje zaraze. Moramo taj plan da usavršavamo, da dođemo do svog cilja što pre da izađemo iz ovoga. Druga stvar je da se dogovorimo, da imamo jedinstvo oko tog plana i treća je da imamo disciplinu uz provođenu. Ovo što mi večeras radimo, vjerojatno doprinosimo jedinstvo oko tog plana da ljudi bolje razumeju, ali isto tako je važno.
mislim, biti objektivan, neće biti dobiti ove godine. Pa niko neće imati dobit ove godine. Ja ne mogu da zamislim koja će to firma u momentima krize imati višak novca i neće pribegavati ovim merama da bi sada podigla dobit. Dakle, to se neće desiti. Ako pogledamo suštinski sada ove mere, zaista nema nikakvih komentara po pitanju da li su one uradile posao koji će nama mnogo da znači u ovom periodu od 3 meseca. Ja uporno ponavljam, i posle ta 3 meseca mi nastavljamo da radimo. I posle ta 3 meseca mi moramo da se suočimo s realnošću koja neće biti tako ružičasta kao što nam sad deluje. Znači, nećemo krenuti od dana jedan. Ti radnici o kojima sad pričamo, znači, mi imamo sjajnu priliku. Evo, ja prvi ispred poslodavaca Srbije pozivam, evo i državu, nama se vratilo 500.000 ljudi u zemlju. To je sjajna prilika da te ljude zadržimo ovde. Kako svake nedelje povećamo broj za 100.000? Izvinite, odakle vam sad 500.000? Zar nije bilo 400.000? Mi u okviru. 500.000 je otprilike cifra ljudi koje se vratilo. Znači, a koliko se vratilo njih koje nismo vidjeli? Znači, koji su prosto tu. E sad, šta je važno oko toga? Ajmo ovaj plan i ove mere da usavršavamo dalje i da te ljude zadržavamo u Srbiji. Znači, to je sad jedna, ako ćemo, od elemenata koji mogu da budu dobri. Dobro, ali čekajte. Dakle, mi imamo s jedne strane situaciju gde se borimo da se ne otpuste ljudi zbog... Ali ko je otpušten? Pa pogledajte podatke naše. Ne, nema, okej. Poredite naše podatke, Jovana, sa podacima iz Amerike. Ali isto tako ne mora da znači da... Niko ne otpušta trenutno. Ja to moram da kažem. Pa niko ne otpušta. Okej, ali da li će tako biti i za 3 meseca, kada ove mere države prođu? Tako je. I to je tema. I to je tema. I to je tema. Samo da kažemo jednu jasnu stvar koju ja mislim da je poruka koja je mnogo važna. A to je, znači, mi imamo ljude koji su zaposleni po osnovu ne ugovora o stalnom zaposlenju. Znači, nisu stalno zaposleni. To su sezonski poslovi, to su ugovori o delu. Znači, ove uredbe njih tretiraju jednako kao stalno zaposlene. I to je jako važno da svi razumeju. Dakle, mi smo odavno prestali da vodimo tu kategoriju. Ja moram da kažem, u ovoj celoj priči sindikati su mnogo važni. To su naši partneri u toj trilaterali. Oni su za sada jako, jako konstruktivni i oni u svakom momentu ne odvajaju zaposlene od privrednih subjekata. To je jako važno sada, da postignemo to jedinstvo o kome pričam. Ali suština stvari jeste, ovo će jako brzo da prođe. Ova prva 3 meseca. Mi ćemo verovatno već u aprilu vidjeti dramatične promene. Ove mere će adresirati to. Zato ajde da pričamo kako ćemo što brže da ih implementiramo. I ja, kao što sam ponosan na ovu zemlju zato što je donela ove mere, voleo bih da budem ponosan jer će jako brzo da ih implementira. I da pokažemo da to možemo raditi. Sumnjate u to? Pa evo, ministar je rekao da će da ih implementira već od za 10 dana. Evo šta mi je argument. Šta? Naša istorija, naš težak početni moment ekonomskog razvoja posle krize iz 2008. nije opravdanje zašto nemamo najsavremenije zakone i zašto nismo konkretno već doneli planove kako ćemo napraviti tržište korporativnih bondova, naći neke druge izvore finansiranja osim samo kreditnih i bankarskih. To je nešto što nas čeka posle ovoga. Ja mislim da ministar tome pričao. Svi su klimnuli glavom osim ministra. Ne, nedostatak. A objasnite nam šta je to. To znate sad vi u struci. Nemojte da raširite onda ako je to mnogo komplikovano. Šta su korporativne obveznice? Objasnite nam. Pa to nije mnogo komplikovano. Dakle, ako država uđe u korporativne obveznice, da li to znači da država ulazi u vlasništvo preduzeća? Imate, pa ne. Obveznice nisu vlasništvo preduzeća. Kapital reprezentuje i predstavlja vlasništvo preduzeća. Obveznice predstavljaju obavezu koju preduzeće mora da vrati. Dakle, kao što država emituje svoje hartije od vrednosti, tako i korporacije i preduzeće mogu da emituju svoje hartije od vrednosti i da na takav način prikupljaju kapital, odnosno novac koji im je neophodan da ulažu u nove investicije, u fabrike, u opremu i tako dalje. Dakle, ono što je kod nas do sada bilo... A koliko košta taj novac? Samo da vam kažem, ono što je do sada kod nas bilo, najlakše velikim preduzećima bilo, odu kod poslovne banke, kažu dobar dan, mi bismo jedan kredit da uzemo, koliko kredit košta, malo ispregovaraju sa 2-3 banke i uzmu kredit. Ono što razvijenija finansijska tržišta rade i korporacije ili preduzeće u tim tržištima, oni imaju veći dijapazon izvora finansiranja, ako tako mogu da se izrazim. Dakle, osim od banaka, novac mogu da dobiju i na tržištu kapitala, na berzi. Dakle, na berzi gledate ko sve ima novca, emitujete svoju obveznicu i kažete za ovaj novac koji prikupljam, ja bih želao da investiram u tu novu fabriku ili želao bih da kupim te nove mašine ili želao bih da se proširim na tržište, ne znam, istoka, zapada i tako dalje i po određenoj kamatnoj stopi koja se upoređuje, taj
to preduzeće upoređuje tu kamatnu stopu sa bankarskim stopama i kaže ja hoću ovakvu obveznicu zato što mi daje mogućnost da na 10, 15, 20 godina dobijem novac koji onda investiram u druge oblike, u poslovanje. Suština je da ne plaćate rate i anuitete, nego dospeva rate, novac na kraju perioda na koji imate izlazite. Imate takozvani bullet payment, dakle kao metak payment, na kraju kada dospeva ta obveznica, vi to i plaćate i to preduzećima daje dovoljnu likvidnost i dovoljan novac da mogu da rade i da se razviju. To ono što radi Amerika, to ono što rade velika i razvijena finansijska tržišta. Ono što je naša namera je da i država uđe na tržište korporativnih obveznica i da na takav način pokuša da stimuliše domaća preduzeća, prevashodno velika i srednja, ja mislim ako se ne varam, je da se razvijaju, da rastu, da šire svoje poslovanje kao što rade recimo to i američka preduzeća u ovom trenutku. Dobro, ali sad... I to tržište, da vam kažem, postoji relativno, zato što je i Slavko Carić već izašao sa svojom obveznicom kao banka. Ono što je problem je što su veliki troškovi i što kod nas dugo vremena treba da se taj prospekt objavi. Mi već imamo završenu novu regulativu. Dakle, mi smo sa 77, recimo, dana koliko traje ceo taj proces, sad taj proces smanjili na 17 dana. Umesto 90.000 evra, sada to košta 15.000 evra. Da se ta obveznica organizuje, tu imate Centralni registar hartije od vrednosti, imate Beogradsku berzu, imate Komisiju za hartije od vrednosti. Dakle, hoću da vam kažem da smo to sada uredili i otvaramo tu mogućnost da nam se preduzeća, kada završimo ovu krizu na kraju krajeva, pogledate fond za razvoj, pa ta garantna šema i tako dalje. Tržište raste. Nove se prilike stvaraju. Evo vama, gospodo iz velikih preduzeća, dajte da vidimo te biznis planove, dajte da vidimo te planove razvoja. Evo vam još jedna mogućnost da se razvijete, da prikupite kapital koji vam treba i da krenete u ekspanziju. Gde je onda tu... Mislim, i zato što ovo kad slušate, to zvuči da neće biti problema. Znači da ćete vi, umjesto da štedite novac u banci, kupite korporativne obveznice, ne vi direktno, naravno, nego preko nekog fonda, kupite korporativne obveznice zato što imate poverenje u neku kompaniju na osnovu bilansa, na osnovu svih otvorenih knjiga, due diligence-a koji se uradi i tako dalje. Da li biste vi pristali na tako nešto? Da kupite korporativnu obveznicu preuzeći Srbiju? Da, recimo prve televizije. Da, razumem ja. Pitanje je samo odakle pare za to. To je moje pitanje. Izvinjam se, ako kupujemo sada na berzi... I dobit ćete neki yield. Dobit ćete na kraju prinos. Prinos. Znači, na to koji će biti značajno veći... Sve razumem, ko će biti ti koji će imati novac za to kupu? Ne, moramo da budemo jasni. Firme koje su korporacije trenutno u Srbiji i koje dolaze kao posledica inostranih investicija i koje imaju parenta koji je korporativni parent, odnosno vlasnika koji je korporacija inostrana, oni se finansiraju kroz bondove. I oni tako rade. Mi se finansiramo kroz bankarske kredite. Opterećenja na nekom mesečnom anuitetu koje mi imamo su dramatično veća nego kod njih. I oni imaju tu privilegiju. Da odgovorim na Jovanino pitanje. Odakle dolaze ti novci? Šta rade ljudi u Srbiji koji imaju viška para? Ili drže u bankama na depozitima ili mahom kupuju stanove? Zato imamo jedno od najrazvijenijih tržišta u Srbiji, tržište stanova. Nemamo razvijeno tržište kapitala, ni akcija, ni obveznica. Ovo će biti prilika za svakoga koji ima viška novca da kupi neku obveznicu, recimo prve televizije, ajde da izreklamiramo kuću u kojoj sedimo i recimo da vaš vlasnik hoće da proširi svoje poslovanje, on može da izda korporativnu obveznicu da ponudi svim građanima Republike Srbije i da tako podigne svoju likvidnost i da samim tim na jedan duži rok iz kvalitetnijih izvora isfinansira svoje poslovne potrebe. To je novi finansijski instrument, ali to je priča za postkrizni period. U ovom trenutku, ako kompanije izbacaju korporativne obveznice, ja kao jedinog legitimnog kupca u ovom trenutku vidim državu. To je moje prvo pitanje. Dok se ne formira sekundarno tržište. I koliko tu para država ima da odvoji? Ja nisam rekao da država to radi tokom krize. Ne, razumem vas. Znači, tokom krize imate i kompanije koje se bave drugim stvarima. Dakle, mi smo spremni da učestvujemo. Koliko para? Pa zavisi kakvi su planovi. Dakle, treba da vidimo koja preduzeća i na koji način izlaze sa svojim planovima, šta žele da rade, koliki je prinos
na taj kapital koji treba da plasiramo i onda vidite isplati li se ili se ne isplati. Dakle, čisto poslovanje, dakle, biznis, ono što je važno, pa tako rade sve razvijene zemlje. Tako radi od Microsofta, Googla, Apple-a i tako dalje. A što mi to onda nismo radili? Sad mi to predstavljate kao da je to nešto potpuno normalno, kao evo sad ćemo... Sad će kriza da nas natera to da radimo. Samo da kažem, ne možete to da radite u uslovima kada nemate zdrave finansije u vašoj zemlji. Pa dobro, ali imamo ih u poslednje dve godine. Nemojte da zaboravite, 2013. 14. godine Srbija je bila pred bankrotom. Dakle, to su nam ovi pred nas ostavili. Vi niste tada imali ni kreditni rejting kao zemlja, a ne da onda dobijete kreditni rejting preduzeća. Dakle, sada kad imamo stabilne javne finansije, kada je ono što je Vučić pokrenuo kao reforme, kada su završene, kada imate stabilan budžet, kada vam kreditni rejting je na korak od investicionog rejtinga, pa nije isto to da je... Razume vas, ali vas je zadesila kriza. Znači, nećete biti ne Srbija, nego neće ni jedna država biti stabilna sada. Kako ćemo sada da ulazimo u novi vid nekog poslovanja i biznisa koji nismo bili u stanju do sada da radimo? To je moje pitanje. Pa ja mislim da ne gledate to kako treba. Dakle, spremamo se za dan posle. Dobro. Jovana, spremamo se za dan posle. Znači, nećemo da nas opet nešto dočeka nespremnog. Kapitala ima. Evo, Slavko je bankar, pa neka kaže. Kapitala ima. Jel ima Slavko? Kamatne stope su u Americi na nuli. Negde su u minusu, kao što su, ako se ne varam, u Nemačkoj. Dakle, ako vi i relativno pristojan prinos date na vaše obveznice, pa naravno da će da ga kupi neko, jer više mu je 1% od nule. A nama je 1% za preduzeće na 20-30 godina sjajna prilika da prikupe dovoljno novca i da onda taj novac investiraju u svoj razvoj. Dakle, ne želimo da propustimo taj deo tržišta kapitala i radit ćemo zajedno i sa berzom, i sa bankama, i sa investitorima. To vam je pozicioniranje Srbije kao atraktivnog i investiciono prihvatljive destinacije. To mi sada jesmo. Dakle, imate velika, i samo da završim rečenicu, imate strane direktne investicije po kojima smo rekorderi. 3,8 milijarde evra strane direktnih investicija ušlo prošle godine. 3,4 prethodne godine. Imate nove autoputeve, novu infrastrukturu. Imate radnu snagu koja je potpuno kvalifikovana i koja je poželjna. Dakle, imate dobru geografsku poziciju, imate dobre financije, pa mi postajemo, ono smo već postali pre samo ove krize, apsolutno atraktivna destinacija da investitori ulažu vaš novac. I sad hoćemo samo to da iskoristimo još više, da još više novca dođe u našu zemlju, da to preduzeće, pogotovo velika, iskoriste i da krenu u još veću ekspanziju. Ali će to biti u stvari šansa? Dakle, da li će ovo biti šansa za malu zemlju koja nije bila velika ekonomija pre ove krize i da li će to biti poenta? Dakle, da li da verujemo kada nam se kaže da ćemo mi sada koji imamo novac posle ove krize imati tačnu ideju gde ćemo taj novac da uložimo i da ćemo se mnogo bolje pozicionirati posle ove krize nego što smo bili pozicionirani pre? Apsolutno, treba raditi na daljem razvoju finansijskog tržišta i treba raditi na promociji novih instrumenata, olakšavanju svih ovih procedura, ali korporativne obveznice neće biti način upumpavanja likvidnosti u kratkom roku. Sem ako te korporativne obveznice ne bude kupovala država, pošto ja ne verujem da će privatni sektor ili bolje rečeno stanovništvo preusmeriti svoju štednju ka korporativnim obveznicama, zato treba imati jedno veliko poverenje i edukaciju. Edukacija, da vam kažem nešto. Svi se pitaju šta su korporativne obveznice ovih dana koje se pominju. Da, naravno. I to se pitaju i privrednici na koji način će preko korporativnih obveznica prikupiti preko potrebna likvidna sredstva. Meni je mnogo važnija ova mera oko formiranja garantnog fonda i prelivanja likvidnosti iz bankarskog sektora koje u ovom trenutku postoji, koje je čak i povećana popuštanje monetarne politike u poslednjih nekoliko nedelja ka privredi, ka realnom sektoru. Suštinski, angažuju se sredstva koje postoje u bankarskom sektoru. Tu država ne angažuje svoje sredstva. Ona je samo katalizator. Dakle, onaj koji garantuje za rizik koji banke preuzimaju i to ne u potpunosti, nego samo u iznosu od, ako se ne varam, 80%, naravno sa definisanim... 80% pojedinačno, 30% ukupno celo... definisanim projektovanim non-performing ili nenaplativim kreditima u drugoj ili trećoj godini od danas. Dakle, tu nema efekta, negativnog efekta na budžet u 2020. godini.
Negativni efekat će se odraziti u 2021. i 2022. godini u meri u kojoj deo tih kredita ne bude bio naplativ, a kao što znate, u svim plasmanima bankarskim uvijek postoji jedan deo nenaplativih kredita. Tu se ja oslanjam na dobru projekciju i dobru analizu koju će raditi poslovne banke. I zato sam na početku rekao, jako je važno da se izbjegne moralni hazard, da distribucija tih sredstava ide preko poslovnih banaka. Ja da sam na mestu gospodina Malog, ja bih upravo insistirao da najveći deo tih sredstava bude distribuiran preko poslovnih banaka. Čak i ovaj deo preko Fonda za razvoj. Možda i on treba da ide u garantnu šemu i na taj način bi se ukupan iznos likvidnosti još više povećao. Jer znamo da u istorijski gledano da je najveći iznos nenaplativih kredita upravo bio u državnim institucijama tipa Fonda za razvoj, AOFI-a itd. itd. Dakle, tu je mnogo veći rizik od nastajanja nenaplativih kredita, nenaplativih plasmana, odnosno taj takozvani moralni hazard. I tu je jako važno onda, ako se deo sredstava plasira preko Fonda za razvoj, da se i upravljačka struktura Fonda za razvoj još više, kako bih rekao, unapredi, jer će se na taj način izbeći da ti osmani... Dobro, ali koliko ja razumem, Fond za razvoj sa tom kamatom od 1% će davati novac onim najmanjim preduzećima, je li tako? Dakle, neće moći ni jedna velika, tu je 200 miliona raspoređeno i tu neće moći niko. Će postojati neko ograničenje, Slavko, koje ste dobili te instrukcije. Ne, Fond za razvoj ne ide preko banka. Ne, znam da ne ide preko banka. Ali ako mogu samo da završim. Još jedna stvar koja je jako važna i vratit ću se na Fond za razvoj, to je da država u ovom trenutku redovno servisira svoje obaveze. Da plaća sve preuzete obaveze prema privatnom sektoru. I generalno prema privredi. Dakle, tu ne sme da dođe do nekog odlaganja plaćanja. I da privatni odlaganja, sektor dalje onda svoje tako obaveze istupunjava. I da privatni sektor. Naravno. Mi smo, kao Savez ekonomičara, čak predložili da je možda dobro kao znak povratka poverenja u redovno izmirenju tih obveza formirati jedan poseban garantni fond tipa AOFI-a, Agencije za osiguranje ovih izvoza, finansiranje izvoza, ali u ovom slučaju neki unutrašnji AOFI koji će biti garant da će veliko preduzeće kakvo ima gospodin Džinović ili srednje, ne znam koja je veličina u pitanju, platiti svoje obaveze prema malim preduzećima. Jer taj lanac nelikvidnosti ili lanac neplaćanja koji se stvara unutar privrede u kriznim vremenima je također veoma opasan. Razumem, da. Zato je važno da država, pored ovog upumpavanja likvidnosti preko garantnog fonda, pored ovih mera koji se odnose na plaćanje minimalca, odlaganje plaćanja poreza i doprinosa, redovno servisira svoje obaveze. Dobra, da li postoje neke, koliko god to zvučalo sada, dakle, da li postoji, kada je reč o bankama, a posle to pitanje i za Fond za razvoj, dakle, da li postoje bilo kakva ograničenja u visini kredita koje ćete davati? Za sada ograničenje ne postoje, ali ćemo se sigurno truditi da u prvoj fazi ona bude adekvatna onome što je svakom preduzeću potrebno. Tako da ne želimo da prejudiciramo da je jednom preduzeću potrebno više pare ili manje. A trudit ćemo se da obnavljamo kreditne linije koje dospevaju sada u ova naredna tri meseca svim onima koji su ih iskoristili i vratili na vreme i b da upumpavamo dodatnu likvidnost u sistem kako bi upravo se desilo ono što gospodin Vlahović sada spominje, da bi jednostavno krug nastavio da funkcioniš. Dobro, a jel postoji, recimo, sad neko preduzeće kaže ja želim sredstva, ali ne treba niko da mi bude garant? Naravno, postoji. Postoji i ta vrsta kredita. I toga imamo još i dan danas nam se javljaju klijenti koji traže sredstva bez ikakve garancije. Dobro, ali tu je ta naša uloga da mi opredelimo sredstva za onoga kome su potrebna u onoj meri koliko mi smatramo, odnosno pratimo tačno stanje na računu i znamo koliko mu je para potrebno za naredna tri meseca da bi preživeo, odnosno ako treba nešto da ulaže. Dobro, ali koje stanje pratite? Ovo u ova tri meseca ili stanje koje je bilo pre krize? Mi tačno znamo za svakog našeg klijenta kakvo mu je bilo prosečno stanje prethodne godine i tačno znamo kakvo mu je stanje na današnji dan. I vidimo koja je to doza, koji je to nivo likvidnosti koji je potreban da bi pregurao ovih narednih tri meseca i nakon toga
kada dođe do situacije da povećava proizvodnju. Dobro, a što se tiče fonda za razvoj i tih 200 miliona sa kamatnom stopom od 1%, dakle, je li tu postoje neka ograničenja? Jovana, samo stvar pre toga, molim, važno je ovdje da kažemo. Znači, mislim da Siniša to nije rekao, a nije ni Slavko, a to je važno. Ova garantna šema će garantovati kredite u dinarima. Znači, ta dinarizacija te izloženosti domaće privrede je jako važna u ovim vremenima. Pa zato je ministar insistirao na tih 603,5. To je jako važna stvar. Mislim da to treba... To mi je pomenuti kamatnu stopu. Dakle, uzmete 9 do 12 meseci grace period i kamatna stopa u dinarima je jednomesečni Belibor. On je sada 1,07, 1,06 i plus 2,5. Dakle, dođete na 3% u dinarima. Dakle, 3% u dinarima kamatna stopa garantovana garantnom šemom od strane države. Dakle, više nego povoljno da neko uzme taj novac i da podigne svoju likvidnost i dođe do potrebnih obrtnih sredstava. Dakle, tu ste potpuno pravu. Hvala što ste mi to napomenuli. A upravo nam je cilj da ti krediti u dinarima budu povoljni, jer podržavamo tu dinarizaciju cele naše ekonomije. Na kraju krajeva, u ovakvoj krizi se vidi koliko je važno da imate stabilan monetarni sistem, koliko je važno da imate ozbiljnu Narodnu banku, a to gospođa Tabaković odlično radi, da imate i banke koje imaju potreban kapital, potrebne rezerve, potrebnu sigurnost i ceo bankarski sistem, finansijski sistem tako funkcioniše. Da pruža nama mogućnost da realni sektor, dakle privreda, iskoristi to što banke u ovom trenutku imaju kako bi se i privreda oporavila nakon ove krize ili zbog ove krize. Ajde da pređemo na ovih 100 eura koji će da se dele građanima kada se ukine vanredno stanje. Dakle, to je 570 miliona evra, što će, koliko sam ja razumela, vi računate da će to otići sve u potrošnju. I kako sada komentarišete sve te opaske koje imate, zašto svima 100 eura? Kako ste radili uopšte tu projekciju? Vrlo je prosto objašnjenje. Dakle, naša želja je da nađemo jedan mehanizam, jednu meru koja se odnosi na sve građane naše zemlje. Dakle, na sve građane podjednako. Ne primimo razliku, ne primimo nikakvu diskriminaciju između građana Srbije. Zašto? Zato što smatramo da je u ovom periodu krize, u ovakvoj krizi, svako od nas je na jedan ili na drugi način manje ili više oštećen i pogođen. I ovim što gledamo, i ovo kroz što prolazimo, i zdravstveno i sve ostalo. I jedina mera koja postoji od raznog arsenala mera je upravo ta mera koja s jedne strane daje mogućnost za jednakost svih građana Srbije, dakle da jednu dozu optimizma, snagu naše države pokažemo na taj način. A s druge strane, ekonomska logika je vrlo prosta. Da, taj će novac završiti u prodavnicama, ljudi će kupiti nešto. Odmah nakon krize, za te fabrike koje stoje, veoma je važno da postoji tražnja, o tome je gospodin Vlahović pričao, ponuda i tražnja, da postoji tražnja da se kupe namirnice, da se kupi neka roba, jer onda fabrike kreću u svoju proizvodnju i proizvode da bi se tražnja namirila. Kada će ti 100 euro biti isplaćeni? U najkraćem mogućem roku, odmah nakon vanrednog stanja. Dakle, par nedelja nakon vanrednog stanja, koliko će nam trebati da organizujemo... Dakle, kad prođe kriza? Apsolutno kada prođe kriza. Dobro, to. Tako je mera i namenjena. Gledajte, ja sam svestan toga, tako smo i razmišljali, veliki broj građana Srbije, iako se bolje živi, 500 evra nam je prošla plata bila u decembru, to je obećanje koje smo ispunili i ostvarili. Imate veliki broj ljudi koji loše žive ili koji jednostavno i dalje imaju problema da spoje kraj sa krajem. Zamislite one najsiromašnije građane Srbije gde imate možda jednog odraslog koji radi i 3 ili 4 člana koja su punoletna te porodice. Njima će ova pomoć mnogo značiti. E, upravo su nam ti ljudi cilj da i oni najviše pogođeni i svi mi koji smo pogođeni osetimo korist od te mere. Inače, to je mera. Evropi... Dakle, Amerika je sada radi, Hong Kong ju je već uradio, Singapur ju je uradio, Norveška čak razmišlja o tome. Dakle, najrazvijenije ekonomije razmišljaju o toj meri da podrže tražnju i na takav način daju jednu dozu optimizma svojim građanima. Da, kada se... Treba biti oprezan sa tim. Šta kažete? Kažem, treba biti oprezan sa tim, sa podrškom tražnje. Naravno, ona je potrebna. Zašto oprezan? Zato što naše iskustvo iz prethodnog perioda, iz prethodne krize sa ekonomskom politikom koja je bila zasnovana na podsticaju tražnje, upravo takva ekonomska politika je do 2014.
budžet Srbije ili likvidnost Srbije dovela maltene do sloma. Znači, sa tim treba biti oprezan, tu treba raditi. Naravno, i očuvanje radnih mesta jeste podrška tražnji, jer će ti ljudi takođe koji primaju minimalac trošiti taj novac, ali prosto kažem, treba biti veoma oprezan sa tim. Nije to isto samo. Dakle, ono što gospodin Vlaković govori, ono što se desilo od 2008. Dakle, potpuno jedna neodgovorna politika, ekonomska politika tada. Dakle, mi jesmo imali tada veći fiskalni prostor kao zemlja, ali sve otišlo u potrošnju kroz povećane penzije, kroz razna druga davanja i na kraju ste došli od toga da 2013. ste pred bankrotom i da je neki Vučić bio neophodan da pokrene teške reforme da bi bili danas ovde gde jesmo. Dakle, nije to isto. Ovo je privremena mera. Tačno se zna koliko traje, odnosno koliko košta, nekde oko 70 milijardi dinara. Malo pre ste rekli i brojku u evrima. Dakle, jedna mera i to je to što se tiče podrške tokom krize, odnosno zbog krize, za sve građane Republike Srbije. Sinoć, nisam mi razumeo. Nisam mislio na konkretnu meru. Konkretna mera je sasvim okej, ali generalno na ekonomsku politiku koja je zasnovana na podsticaju tražnje, odnosno potrošnje posle ove krize, tu treba voditi račun. Dobro, sad će mnogi da vas pitaju, onako laički, koji je to nivo novca do kojeg država danas će imati šansu da ide, koliko god ova kriza trajala, ako imamo 5,1 milijardu, imamo još prostora, je li tako, koliko smo čuli od ministra i od predsednika države, dakle, koliko još ćemo moći da idemo prema vašim procenama gore u davanju države, a da ne doživimo, kako vi kažete, taj scenario iz 2014. godine, da ne moramo da se vraćamo onda na to da penzioneri i zaposleni u javnom sektoru spašavaju budžet. Šta je vaše mišljenje? Pa, prvo da se razumemo, od ovih 5,1 milijardu neće država angažovati sav novac iz postojećeg fiskalnog prostora ili, bolje rečeno, iz budžeta. Otprilike polovina će biti angažovana iz budžeta, druga polovina ili čak i manje, a drugi deo je postojeća likvidnost u sistemu i likvidnost koja se stvara. Drugo, pomenuo sam na početku da je dobra stvar i dobra pozicija Srbije to što danas nemamo strukturne deficite. To drugim rečima znači da ne moramo nužno sve da intervenišemo iz fiskalnog prostora. I bez obzira što smo, ajde kažem, istorijski navikli na onu ustaljenu mantru da monetarna politika mora da bude konvencionalna i da se ne menja, mislim da sve zemlje sveta u ovom trenutku pristupaju nekim nekonvencionalnim merama monetarne politike i to bi apsolutno, ja mislim, trebalo da pored zaduženja da i budžet Republike Srbije... Dobra, sad mi odgovorite na pitanje. Dakle, ako imamo smanjen priliv novca u budžet zbog svega što se dešava, imamo mere koje država preduzima da bi ubacila novac u privredu, koliko vi mislite da postoji još prostora u novcu koji država ima, a da se ne doživi potpuni krah finansijskog sistema? To je moje pitanje. Ja imam tačno cifru. Kažite. Pa još 10% GDP-a. Mi smo sad negdje na 50% zaduženosti. Znamo da je po kriterijima koji su važili do juče do 60% zaduženosti. Hoće li se menjati ti kriterije? Pa verovatno hoće, ali ne možemo da prejudiciramo. Znači imamo još 10% GDP-a mera, odnosno bruto nacionalnog dohotka. Koliko to uparamo? To je otprilike 5 milijardi. Mi sada država troši, po mojoj kalkulaciji, negde oko 2 milijarde. Znači imamo još 2,5 puta ovakve mere da bi došlo do nekog maksimuma kapaciteta zaduživanja zemlje, odnosno nekog, ajde kažem, neke mogućnosti koliko ove mere mogu da se... Ali sa druge strane treba voditi o nivou budžetskog deficita. Znači, to je jedno povećanje duga. A sa druge strane, koliki će deficit? Zavisi koliki će biti ekonomski pad i sa druge strane povećani prihodi. A znamo da smo sada u suficitu i znamo da je deficit već rečeno od strane i Međunarodnog monetarnog fonda i svih relevantnih institucija, da to više nije tema. Ja mislim da se i ministar slaže, pogotovo za nas koji smo pokazali poslednjih nekog godina izuzetnu finansijsku disciplinu. Nije tema ako se deficiti monetizuju, ali je tema ako se deficit isključivo pokriva zaduženjem. Je li tako? Ja bih voleo da država ne mora uopšte više da interveniše sa dodatnim sredstvima i mislim da bi to bila idealna situacija i mislim da ako vi zarađujete, recimo, nadam se zarađujete mnogo više, 1000 evra mesečno i ako vam je kreditno zaduženje 500 i kažete mogu da idem do 600,
to je sve u redu, ali šta ako vam prilivi ne budu 1000, nego padnu na 800? Onda ste preko noći došli u problem. A to će doživeti većina nas? Nije sad da ja, znači nema potrebe ja da branim državu, ja mislim da država vrlo dobro to razume u ovom momentu. A dobro, ali šta onda? Šta onda u tom slučaju? To će se dešavati, to će biti potpuno očekivano. Izlazi u merama vlade. Znači, mi moramo da imamo dramatično agresivne mere vlade koje nisu samo ekonomske, nego i ove koje se tiču pandemije. I te dve stvari su direktno u sprezi. Ovo što je ministar večeras izneo je paket mera koji će nas bez problema izvući iz ove situacije ukoliko budemo disciplinovo sprovodili ono što treba da se desi. A to je da prekinemo taj niz i da ove mere koje sada imamo što prerealizujemo. Znači, da uđu u krvotok prirode koliko sutra. Dakle, to je sve što ja mislim da je sada važno. Znači, sad je važno se skoncentrisati na ove mere koje imamo, razmišljati o tim novima, ali nikako ne razmišljati o tome da će nam biti potrebna još dodatna sredstva. Ja bih dao toplu preporuku da o tom smeru u ovom momentu ne idemo. To je takođe opasno zato što će to proizvoditi neke druge, ne mislim u privatno, mislim pre svega u javnom sektoru očekivanja, bit će tu još novca pa ćemo polako. Ajde da to sad sklonimo po strani. Evo, da li očekujete velika, to je pitanje za vas trojicu, dakle, da li očekujete velika otpuštanja kad se završi kriza i kad se završi sa ovim paketom mera od strane privatnog sektora, ali i državnog? Sve zavisi koliko će dugo trajati ova prethodna zdravstvena kriza koja je između ostalog... Pa ne, ali sve radimo, ako projektujemo na tri meseca... Ako projektujemo na tri meseca, ne očekujem neka velika i dramatična otpuštanja, pogotovo ukoliko država kao kec u rukavu ima još, ajde kažem, neki nastavak mera koji će uslediti nakon primjene ovih mera o kojima smo večeras govorili. Jer prosto očekujem jedan sporiji restart iza toga, zato što prosto niste isključili aparat kućni i onda ste ga uključili, on radi punim pogonom. Dakle, trebaće da se obnove ti lanci vrednosti koji postoje u privrednim tokovima, trebaće neko vreme i zato sam malo čas rekao, u idealnoj situaciji za tri meseca završila se priča oko koronavirusa, ne samo kod nas, nego i u našem okruženju, pre svega u Evropskoj uniji, mi možemo očekivati da u zadnjem kvartalu ostvarimo rast ekonomske aktivnosti. Dakle, u međuvremenu čeka nas stagnacija. Da. A ako se to desi, ja ne očekujem neka dramatičnija otpuštenja. Ja ću govoriti, nama je pre krize falilo cirka 5-6% zaposlenih na nivou moje banke. Nismo mogli da ih nađemo na tržištu, bar ne u dovoljnom broju i dovoljno brzo. Momentalno se količina posla povećala. Tako da ja mogu da se zahvalim svim mojim kolegama. Banke stvarno rade jedan veliki posao danas. Ako sve ostane ovako kako jeste, nama će trebati dodatne radne snage, pre svega visoko kvalifikovane. A šta vam se promenilo u poslovanju? Samo se uključim na sekundi. Može, kako? Prvo vidite i sami koliko je sve to, kako nije sve to jednostavno. Da ukomponujete i visinu javnog duga u odnosu na BDP i deficit, da vidite da li vam BDP pada i koliko vam pada, koliko vam padaju prihodi i tako dalje. Dakle, jedan ozbiljan rad stoji iza svih ovih mera. Ono što mi želimo sigurno je da održimo makroekonomsku stabilnost teško stečenim merama iz prethodnog perioda i to je sigurno mantra koja je veoma važna za sve privrednike u Srbiji. Dakle, država se neće igrati sa makroekonomskom stabilnošću i nećemo izlaziti sa merama za koje smatramo da mogu da ugroze tu stabilnost koja je pak preduzećima i najvažnija za njihovo poslovanje u budućnosti. E, ali pa samo da podsjetim... To se mnogi pitaju. Samo, dakle, da li ćemo da iz ove... To sam i rekao više puta. Ne, znam, sad. Pa dobro, ali da li može ikada više u Srbiji da se očekuje da će morati javni sektor plus penzioneri da plaćaju dugove bilo koje loše ekonomije? Ja u ovom trenutku to ne očekujem, pogotovo što znate i sami, bar vi znate kako i predsjednik Vučić razmišlja. Dakle, najteže mere su iza nas. Evo da iskoristim priliku i to će biti odgovor na vaše pitanje, evo za sve goste ovde. Poslednji kvartal prošle godine, stopa rasta našeg BDP-a 6,2%, najviše u Evropi. Stopa rasta u januaru 6,5%. U februaru 5,6%. Dakle, da nije krize sa koronom, prvi kvartal bi nam bio 6,1% rast. Mi smo, Jovana, imali pre 5 ili 6 godina negativne stope rasta naše ekonomije. A šta će biti nama sad je stopa nezaposlenost, samo da podsjetim građane Srbije, sa 25,9% 2013. godine, sada na 10%. Ono što Slavko govori, nama trebaju radnici. Dakle, mi smo u jednoj fazi uspona i razvoja.
Mi kao država se razvijemo, zemlja nam se razvija, privreda nam se razvija. Do pre samo 3 nedelje imali smo te stope rasta. Izašao je Zavod za statistiku sa podatkom, u februaru mesecu nam je industrijska proizvodnja 7,6% veća nego u februaru prošle godine. Dakle, naša ekonomija je na zdravim nogama. Bila. Ovo gledamo kao privremenu. Kažete bila na zdravim nogama. Ne, rekao sam na zdravim nogama. Ne, znam, ali na ćete reći nogama, za 2 meseca, nažalost, ne zbog vas, bila. Ja neću da kažem, zato što smatram kao i većina ekonomista na svetu da je ovo privremena kriza. Mm-hmm. Može da se desi, da se produži. Ok, vidjet ćemo sa kojim merama idemo dalje. Ali u ovom trenutku gledamo je kao privremenu. Nema razloga, ako su sve osnove tu, ako je fundament tu, da mi par mjeseci nakon svega ovoga, i tu je gospodin Vlahović potpuno pravo, pošto on se u to razume dobro, 3. kvartal je nama kvartal oporavka. Na 0, nešto malo iznad 0 da imamo stopu rasta. 4. kvartal računamo već polako da krenemo da rastemo. Ali naše stope rasta nisu više 1, 2 ili 3%. Naše stope rasta do pre 2 nedelje su 6%. E, taj cilj nam je da kroz ove mere omogućimo privredi da što pre krene da se vrati na te stope rasta ekonomije koju smo imali, nema razloga da to zajedno ne uradimo. I vidite i sami ovde kako kažu ekonomisti, bankari, privrednici. Dakle, svi imamo isti cilj. Trudimo se da zajedno neke stvari promenimo. I to je velika razlika u odnosu na možda neki prethodni period. Dakle, slušamo šta drugi imaju da kažu, čujemo koje su potrebe i pokušamo da nađemo zajedničko najbolje rešenje, zajednički imenitelj za sve nas da izađemo iz ove krize što lakše. Ali želim samo da kažem da brzina oporavka neće, nažalost, zavisiti samo od nas i od mera koje će vlada preduzeti, nego će zavisiti od brzine oporavka Evropske unije i naših ključnih tržišta. A koje su ovo cifre koje čitamo za Evropsku uniju? 2700... Sačekajte samo da nađem ako se... Ne, 2600 milijardi evra. 2600 milijardi, da. Ja sam mislila da je 2770. Dakle, koji je to novac? Kolika je ta pomoć? To je pitanje. U šta će se uložiti? To je sada pitanje. Vidite, mi imamo tu sreću, hajde da kažem, ako je to sreća, da turizam i oni sektori koji su najviše pogođeni ovom krizom, to nisu dominantni sektori u kreiranju brutodomaćeg proizvoda kod nas. Ja zaista ne mogu ni da zamislim kakav efekat na brutodomaći proizvod i na budžet će imati Republika Hrvatska, Crna Gora, Grčka, Italija, Španija, dakle sve velike turističke destinacije. Ali oni mogu potencijalno da učestvuju u tom paketu od 2 milijarda i 600 miliona. Ne, oni će učestvovati u tom paketu, ali je pitanje kako... Ali ja sam siguran da bi Italijani danas bili srećni da umjesto evra imaju liru. Absolutno. Jer bi onda imali monetarnu politiku kojom bi mogli da monetizuju sve deficite koje našli. A mi imamo dinar. I zato sam malo čas govorio da treba, između ostalog, zajedno sa fiskalnom politikom i monetarna politika, da, i ja sam siguran da, znam na kraju krajeva, da i u Narodnoj banci Srbije sede jako dobri ekonometričari, dakle ljudi koji će napraviti model i videti, ako se unesu odgovarajući inputi, kakav efekat se može očekivati, a siguran sam da i u Ministarstvu financija postoji dobra ekipa koja se bavi. Koliko će se promeniti svet? Dakle, ja sam htjela o mnogo stvari da pričamo, ali evo, pri kraju smo. Nismo stigli. Dakle, koliko će se promeniti način na koji mi razmišljamo? Evo, konkretno što se banaka tiče. Nekako mi se čini da se ubiste da nam objasnite da možemo da koristimo i ovaj e-banking, a mi uporno ne želimo. Pa je trebalo da se desi ovo vreme da sad svi jedni drugima govorimo kako je super u stvari i banking i ne moraš da izađeš iz kuće da to radiš. Dakle, koliko toga u stvari kada je reč o bankama i uslugama koje nam pružate, mi nismo saznali dok nas nije zadesila ova kriza. Koliko vam se povećalo korišćenje i bankinga? Hvala Jovana za tom pitanju. Mnogostruko. I banking i m-banking, to je jednostavno trend. Šta je sad m-banking? M-banking je mobilno bankarstvo. Aha, i banking dobro. Je preko kućnog ili bilo kog drugog. Ali suština je ista. Suština je ista da vi pristupite vašem računu i dajete naloge vašem računu s neke druge lokacije. M-banking je nešto što je trend u svetu. Erste Grupa ima 17 miliona svojih klijenata.
blizu 6 miliona sada koristi najmoderniju m-banking aplikaciju i to je nešto što dolazi u Srbiju. Je li to pouzdano, sigurno? I pogotovo sad u vreme ove krize smo videli koliko je to sigurnije i pouzdanije nego odlazak na šalter, čekanje u redu, a ne samo u krizi, ali pogotovo u ovoj krizi smo videli koliko je to u stvari puta bezbednije. Tako da ja mislim da će kako u bankarstvu, tako i u svim drugim industrijama, ako neko izađe kao pobednik iz ove krize, to će biti digitalizacija. Jer vidimo koliko sastanaka možemo da uradimo preko raznih nekih platformi, koliko možemo da uradimo transakcija preko bankarstva, mobilnog bankarstva, koliko u stvari jednostavno menjamo naš način života kako i ponašanja. Kako se dobro radi od kuće. Kako se radi od kuće na kraju krajeva. Znači, to su neke stvari koje će po meni, ako ste pitali, a mislim da je suština vašeg pitanja bila, koliko ćemo se mi promeniti, koliko će se promeniti naše ponašanje. Banking, odnosno bankarstvo preko aplikacije će sigurno biti jedan segment. Jel vi idete na posao, jel idete u firmu? Ja odem, bio sam možda 2-3 puta u poslednjih 10 dana od kako je uvedeno vanredno stanje. I funkcioniše, radi vam banka i bez vas? Apsolutno. Ili to se ne zove bez vas, nego radite puno radno vreme samo od kuće? 60% naših zaposlenih radi od kuće i mogu da kažem da nam je produktivnost veća nego ikada. Tako da, apsolutno, ono što je za nas kao banku jako bitno je da nastavimo sve najbitnije funkcije, platni promet, kartice i tako dalje, to sve funkcioniše perfektno. Tako da, jednostavno, ovo je za sve nas jedna pokazna vežba koliko stvari možemo da radimo, a da nismo fizički negde prisutni. Da li se povećao broj ljudi koji gledaju televiziju? Ako smo govorili i govorimo poslednjih nekoliko godina da je televizija jedna privredna grana koja kreće da ide na dole, onda danas možemo da kažemo zbog situacije u kojoj smo se zadesili da je televizija jedna od onih privrednih grana koja ide na gore što se tiče rejtinga. Dramatično se povećala. Koliko? Pa otprilike 2-2,5 puta. Toliko? Tako je. 2,5 puta su mreže više opterećene po pitanju video sadržaja koji cirkulišu. Ne bi tu samo ubrojao televiziju, nego i sve druge. Naprimjer, deca idu u školu gledajući preko televizijskog programa časove. Ništa više neće biti isto. Kako se obezbeđuje kvalitet interneta u ovako vreme povećane traže? Većina globalnih platformi koje streamuju video servise su osiromašile kvalitet tog servisa, dakle da bi paketi bili manji da bi taj web povećani broj korisnika mogao da prođe kroz postojeću infrastrukturu. Mi ćemo infrastrukturno da uznapredujemo, proširit ćemo svoje optičke mreže, bit ćemo tu u daleko većem kapacitetu. Ali ono što je važno, što hoću da kažem, ništa više neće biti isto. Biće dramatično drugačije poslovne okolnosti po pitanju sveta nakon korone. Ukoliko ostane isto, bit će to u našim glavama i to će biti loš signal. To znači da nismo naučili nikakvu lekciju iz svega ovoga. Po pitanju mog biznisa koji se tiče telekomunikacija, moram da vam kažem da će to sigurno da ima efekta na razvoj 5G mreža, odnosno tu debatu oko potencijala koje one nose. Mislim da će se to zaustaviti s obzirom da je 5G mreža od strane nekih struktura optužena kao krivac za pojavu korone. To je manje važna stvar. Pa zar nije to najvažnije? Pa nije, evo sad ću vam reći. Ajde. Vi danas povodom te ogromne potrošnje, odnosno žeđi za kapacitetom, pre svega protokom podataka, pokazat će se da je 5G mreža usko grlo i da nam treba mnogo više. A to znači optička vlakna, to znači dakle mreže koje će biti daleko, daleko bolje. Na stranu ova debata da li je to uzrokljenje. Vidio sam taj video snimak američkog profesora, čini mi se Nila, ali mislim da... Pa šta mislite o tom? Mislim da je... Vi kažete fake news. Ne. Mislim da je u potpunosti... Ne. Ova debata je za nas značajna da vidimo zašto je, recimo, u Sloveniji, zašto je u Švajcarskoj, pogotovo tu neki operateri, tamo su i operateri koji posluju ovde kod nas, zašto je tamo se desilo odlaganje distribucije 5G frekvencija, a recimo u Srbiji idemo agresivno ka tome. Ali suština je sledeća. Ministar tu ima očekivanje, zato što to može napuni budžet za određenu cenu raspodela tih frekvencija. Mislim da će to sad biti malo teže ostvarivo u ovoj poziciji. Suština je potencijala. Slavko je rekao digitalizacija.
Siniša je pričao o tome da imamo potencijal za rast. Taj rast će nastati ukoliko se oslonimo na lekcije naučene tokom ove pandemije i vidimo kako da utilizujemo te potencijale koje sad nismo videli. Slavko sedi kod kuće, komunicira sa celom svojom grupom. Siguran sam da je u nekim prethodnim vremenima bilo makar 30% prilika u kojima je rekao sedam u avion i idem tamo da se vidim sa tim ljudima. Znači, mi ćemo imati dramatične izmene u smislu operativnih troškova, kako neke stvari rešavamo, brzine rešavanja istih, ali naša efikasnost poslovna bi trebalo da poraste kao rezultat ovoga. Da, i kažu mnogi stručnjaci da se cela ova kriza koja se danas dešava mogla da se nagoveštavala i pre pojave virusa. Pa imamo američko-kineski trgovinski rat. Ja ću samo pročitati neke od njih. Rat cenama vodećih proizvođača nafte. Brexit imamo i posledice koje su dovele do toga da praktično Evropska unija prvi put u istoriji nije ni u čemu najvažnija, da ne kažemo mnogo važna. Dakle, ovo sve je podelilo, sve ovo što sam rekla i pojava korone je podelilo svet i u moralnom i u ekonomskom smislu. Šta očekujete da će se promeniti u ekonomskom smislu posle korone? Prvo, sve to što ste naveli, to je u stvari posledica prethodne krize. Jer kao što možete da... Mislim, ja verujem da nije bilo prethodne krize, da se nikad ne bi desio Brexit, da Donald Trump ne bi bio predsjednik Amerike, da ne bi bilo trgovinskog rata između Amerike i Kine. A sada se postavlja pitanje kako će izgledati arhitektura tog svetskog ekonomskog poretka posle ovoga. Ja sam siguran da će Sjedinjene Američke Države zagovarati protekcionizam i nastaviti sa zagovaranjem i sa realizacijom protekcionizma. Ovog puta će imati između ostalog i najnovije iskustva, a to je da veliki deo sirovina se proizvodi u Kini. Biće lako objašnjivo zašto neki kapaciteti moraju da se vrate ka Americi. Nažalost, ne vidim ništa dobro kada je u pitanju dalji rast i razvoj svetske trgovine. Svetska trgovina je između ostalog motor svetskog ekonomskog rasta. Onog časa kada je došlo do pada svetske trgovine, došlo je do značajnog usporavanja svetske ekonomije. Pa tu očekujem da će digitalizacija, nove tehnologije zapravo probiti sve te barijere i nekako nadomestiti ovu promenjenu svetsku ekonomsku arhitekturu. Pitanje je kako će se Evropska unija ponašati. Već sada, dok traje kriza izazvana koronavirusom, čujemo velika negodovanja koje dolaze iz Italije, iz Španije, iz drugih zemalja koji nisu zadovoljni sa stepenom solidarnosti koje su druge zemlje unutar Evropske unije pokazale prema upravo ovim zemljama. Hoće li im oprostiti Španija, znači, Italija? Ja to posmatram iz ugla naše zemlje. Nama je Evropska unija i dalje najveći trgovinski partner. Zato nam je bitno da Evropska unija bude živa, zdrava, uspešna i da se super razvija i da se ta konjuktura pozitivna iz Evropske unije prenese i prelije i na nas. Jer mi ćemo i u budućnosti jako puno svoju ekonomsku aktivnost, odnosno naša ekonomska aktivnost će biti pod uticajem tih eksternih trendova. I zato je važno brži oporavak Evropske unije. Dakle, da li će se promeniti, interesuje me za kraj, da li će se promeniti način na koji funkcionišu uopšte ekonomije država? Dakle, ako ste u jednom trenutku na početku ovog razgovora rekli da ste šokirani načinom na koji danas se kupuju respiratori, kako varaju svi, to je suštinsko varanje. Jedna država prevari drugu. Ko će pre da stigne do toga? Da se, čuli smo od predsjednika, ide sa nekim koferima keša na mesto gde se ti respiratori nalaze da bi se kupili preko posrednika i tako dalje. Dakle, da li će se promeniti način funkcionisanja državnog sistema, ekonomija, šta su ti crni fondovi? Ja mislim da apsolutno da. Dakle, nakon ove krize, ekonomski taj poredak među zemljama neće biti isti. Mnogo toga će se promeniti. Taj primjer koji ste uzeli oko respiratora, medicinske opreme, dakle, vidite i sami da je sada politika, nema tu zajedništva i jedinstva, nekih zajedničkih ideja, nego svako za sebe. Bukvalno svako za sebe. I to se vidi sada više nego ikada. Nažalost, cele te globalne jedinstvene trgovine
o kojoj je samo do pre par nedelja bilo reči, gde su svi pričali o zajedničkim ciljevima, o čak i smanjenju trgovinskih barijera, o borbi protiv, recimo, klimatskih promjena i tako dalje. Dakle, sada je Jovana u ovom trenutku svako za sebe. I mislim da je veoma važno da smo mi kao država izašli sa pravim paketom mera, sveobuhvatnim paketom mera, ovako snažnim paketom mera, da podržimo našu privredu i našu ekonomiju. Jer, slažem se s onim što je Vlahović rekao, dakle, nama je najveći partner Evropska unija, ali mi smo bili dovoljno pametni da jednostavno diversifikujemo naše partnere. Mi radimo i sa Rusijom, i sa Evroazijskom unijom, i sa Kinom, i sa Emiratima, i sa svim zemljama sa kojima postoji potencijal naše saradnje. Ono što je važno je samo da u ovom trenutku sačuvamo živote, jer bukvalno se borimo za svaki život, i da budemo spremni, ekonomski da budemo spremni, za borbu koja tek predstoji. A predstoji borba ko će da bude prva zemlja na svetu, ko će bude druga, ko će bude treća, kako će se tu pozicionirati Evropska unija, gde je u svemu tome neka Velika Britanija, gde su pak ovi azijski tigrovi. U svemu tome mala Srbija mora da bude dovoljno pametna da nađe strateške partnere kao što ih sada imamo u velikom broju zemalja. I sada se vidi kada vam dolazi pomoć i iz Kine i iz Rusije i pomoć evo sada iz Evropske unije, koliko je važno da imate dobar odnos sa svima, ali opet, kada je kriza u pitanju, da imate vi vaše resurse, vaše kapacitete dovoljno jake da možete sami o sebi da se pobrinete kada dođe do problema. Kašljete. Nije korona, ne vrem. Hajde da pozovemo sve. Ja samo hoću, dakle, namjerno sam večeras, iako mi ovaj termin smo napravili subotom i nedeljom, da bismo isključivo pričali o posljedicama na zdravlje kada je reč o koronavirusu, posljedicama na zdravlje ljudi, ali mislim da ako slušamo sve najave koje stižu iz sveta, gde i Trump jedan kaže korona će proći, ali će ostati velike štete od ekonomije, po društvo, po svakog pojedinca, da će ljudi biti bez novca, da će biti gladni. Mislim da ćemo o ekonomiji tek pričati u narednom periodu i samo se nadam da nećemo pričati mnogo dugo o tome. Kada bi vam neko tražio danas da kažete koja je to godina kada ćemo mi moći da kažemo e, sad se nalazimo u istom periodu kao u januaru 2020. Šta bi se rekli? Je li to 2021. već ili ćemo začekati još malo? Sad ne znam koliko smijem da otkrijem jedan podatak s obzirom na to da će taj... Mi imali smo razgovor sa Međunarodnim monetarnim fondom u petak, to je juče bilo. I pravili smo projekcije za ovu godinu i pravili smo projekcije za 2021. godinu. Projekcija za 2021. godinu do kraja 2021. godine, da će naša stopa rasta, naša ekonomija u odnosu na ovu 2020. koja će biti slabija, biti iznad 7% godina na godinu. I to je projekcija, čak vam nisam rekao punu cifru, malo sam smanjio da ne bi možda rekao neki podatak koji nemam pravo da kažem. 21. u odnosu na? 20. Na 20. Pa dobro, to je logično. Dakle, već do kraja naredne godine mi imamo šansu da se Jovana vratimo na te visoke stope rasta koje su... Je vam MMF odobrio 100 evra za svakog punoletnog građanina? Mislim, da li se složio sa tim? Nije rekao ništa protiv, tako ću reći. Jeste vidjeli danas ljude da šetaju po ulicama grada? Je li izlazite? To je Jovana veoma važno. Jako je važno da ljudi ostanu kod kuće i da se ovo što pre završi da bismo mogli da restartujemo našu privredu. Ali gledate televiziju. Dakle, ono što je važno da naglasimo je da danas je delovalo kao da niko nikada ni jednu poruku nije poslao ljudima da ostanu kod kuće. Stalno šaljamo iste poruke. Dakle, građani Srbije, preklinjemo vas, ostanite kod kuće. Time čuvate sebe, svoje zdravlje, zdravlje svojih najbližih. Ali vaša preklinjanja nisu urodila plodom prosto. Mislim, hoću da vam kažem sad, ne da zvučim kao da nešto zameram, ali meni je ona slika danas, imate zemunski kej koji je pun, imate policiju koja megafonima rasteruje ljude. Ja da budem najiskreniji, ja sam mislio kada prvi neko umre, da će to nekako da ljudima podigne svest oko svega toga. Nije, ja da vam kažem, ja to ne razumem. Svi pokušavamo da budemo odgovorni, ne samo zbog sebe, nego i zbog onih koji su oko nas. Po pitanju
naše ekonomije, pokazat ćemo da smo solidarni i bit ćemo jači, ali sada je borba za živote takođe isto veoma važna. Ne znam na koji način više svi mi od doktora koji razgovaraju, koji pričaju, treba o tome da govorimo. Valjda će, ja ne znam da li veći broj umrlih treba da ubedi ljude da ostanu kod kuće. Meni to jednostavno nije jasno. Ajde da se vratimo na tezu koju smo rekli tokom emisije, izvinjavam se. Ljudi nisu trošak, oni su resurs. Znači, i u skladu sa tim jako je važno reći, ja bih voleo da ovo što Siniša kaže zaista tako se desi i mislim da treba da stremimo tome, da taj rast bude takav. Za mene i mislim da će za privredu dan kada ćemo biti na istom nivou kao u januaru mesecu će biti onaj dan kada poslovanje krene u trendovima u normalnim okvirima da se dešava. I to je suštinski važno. Ali potrebno je reći ljudima, prosto ja nisam političar pa imam taj luksuz, nepoštovanje mera nas dramatično mnogo košta. Ljudski životi da na prvom mestu, ali ekonomski oni su dramatično skupi. I svako onaj ko ne poštuje te mere doprinosi da ova država, a i sami poslodavci, a i svi mi zajedno kao pojedinci, trpimo ogromne gubitke u potencijalu, možda i nemerljive ukoliko se ne pridržavamo. Da, kriza duže traje jednostavno. Tako da, naš suštinski cilj je, hajde da uradimo i da uđemo u mere koje će biti i dramatičnije od ovih ako treba. Ajde što pre da izađemo iz njih, ajde da startujemo što pre. To će nam biti, znači, suštinska prilika da ostavimo ovo. Dakle, vi smatrate da bi drastičnije mere dovele do bržeg oporavka? Ja sad pričam kao Slobodan Đinović, direktor i vlasnik Orion Telekoma. I pristajem odmah i kažem. Zato sam vas izvala. I kažem, znači, ajmo u što jače mere, prekinimo pandemiju, izađimo iz nje što pre, imat ćemo kompetitivnu prednost u odnosu na druge. Sačuvat ćemo više života. Šta vi kažete, gospodine Vlaković? Pa da, apsolutno. Ukoliko disciplina bude veća i ukoliko u narednih 15 ili 20 dana poštujemo preporuke koje dolaze pre svega od naših lekara, od epidemiologa, od infektologa, sigurno je da čitav ovaj krizni period može da bude završen već do maja ili do kraja maja. Ali ako nedisciplina bude izraženija kao što vidimo da jeste u posljednjih nekoliko dana, bojim se da sve ovo može da se produži i da onda očigledno ni leto nije garant da će ubiti ovaj virus i da onda uđemo još sljedeću sezonu sa eventualno mutiranim virusom, ne samo mi, nego i čitav svet, i da se ona kriva V zapravo pretvori u krivu latinično slovo I. Vi? Ja mogu da kažem, evo, ličnim primjerom, skoro da uopšte ne izlazim. Rekao sam, bio sam dva puta do banke i to uz vrlo visoke mere predostrožnosti. Što se tiče zaposlenih, banke koju ja vodim, još pre više od mjesec dana smo zabranili sva međunarodna putovanja, zamolili sve naše partnere koji dolaze iz inostranstva da ne dolaze, uveli jako visoke higijenske standarde, po prvi put stavili one šaltere sa pleksiglasom ispred naših zaposlenih. Užasno, jako se trudimo da naše zaposlene zaštitimo i za sada te mere daju rezultate. Naravno, trudili smo se da edukujemo sve naše kolege, da ih uputimo na portale što naše, što van našeg interneta gde mogu da se edukuju. I za sada, koliko znam, kod nas u instituciji nema ni jednog potvrđenog slučaja. Mislim da bi svi trebali tako se ponašamo. Odgovorni prema sebi, prema našoj instituciji, prema našoj regiji, prema našoj državi i time ćemo, kao što je gospodin Đinović rekao, smanjiti, odnosno sebi povećati šanse da iz ovoga izađemo kao pobednici. Mnogo vam hvala svima na gostovanju. Hvala vam što ste došli i nadam se da će svi ovi apeli koje ste imali uroditi plodom.